Dobro večer, poštovani gledatelji RAS televizije. Večerašnji specijal, vjerujem, poslastica za sve vas. Gosta kojeg ne treba predstavljati. Postoje gosti, kad se kaže njihovo ime, ne samo u Srbiji, nego i šire. Svi znaju o kome se radi. Šetam rijekom, zaustave me ljudi u antikvarnici i kažu, slušamo Milana Vidojevića. Milane, velika mi je čast što večeras možemo u jednom neobaveznom razgovoru možda naše gledalce počastiti nekim temama koje će njima biti interesantne. Također, drago mi je da smo se konačno sreli u studiju zato što se dugo već dogovaramo. I onda tvoje obaveze, moje obaveze, evo, lepo je da se nađemo na televiziji RAS. Da, evo, kažem, kad sam god po Rijeci, ljudi pitaju za tebe, kažu da te gledaju mnogi tamo, znači zaustave tvoje emisije, ne samo ove na RAS-u, nego i ove koje traju već 20 godina i više, knjige su čitane, mogu se nabaviti i u Hrvatskoj. Pa evo, krenuo bi od toga s razgovorom, pošto je bivši, a vjerovatno i budući gradonačelnik Beograda, pokrenuo jednu vrlo interesantnu inicijativu da se kuća cvijeća izmjesti tamo možda gdje bi taj više pripadao stanovnik njezi nego ovdje. A ti si pisao o tome neku knjigu, pa da li u cijelom svijetu toga možeš nešto reći o cijeloj situaciji? Da, pročitao sam tu izjavu. Za mene je ona jedno malo iznenađenje u prvom trenutku, ali mi je jasno da to nije njegova ideja. Nekomu je iz nekih paralelnih struktura moći dao tu rečenicu i on je to rekao. Suština priče je pre, ima više od 30 godina, bio sam zamjenik glavnog i odgovornog urednika u časopisu koji se zvao Nostradamus. To su 90. godine prošlog veka. Moj drug sad, nažalost, pokojni, sjajan novinar Pavle Matić je bio i osnivač i urednik. I negde 90. godine mi dobijemo iz Beča jednu kopiju krštenice čoveka koga mi znamo kao Josip Broz. Svi podaci su bili tačni, sem jednom, nije tačan bio datum rođenja. Nama to bilo interesantno, mi smo izlazili 15-dnevno kao časopis i mi smo to u jedno tri nastavka objavili. I reakcije su bile fenomenalne, ovo što tebi isto je poznato. Znaš, kad ljudi počnu ti dolaze u redakciju, onda znači da se nešto zaista pokrenulo. Ne, tema pogodila. Ne ideš na kiosk da kupiš časopis, ne, sad imaš potrebu da dođeš u redakciju i tako dalje. I mi smo to sve onako prihvatili. Bavili smo se naravno i drugim temama. Prođe par meseci, i pročitamo vest u novinama na čoveka koji nam je poslao taj papir i neko pucao na ulici, imao je dve prostrelne rane, završio, srećom preživeo. On inače je bio Srbin iz Bosne, radio je u tim nekim srpskim novinama, ima ih po Evropi, i hrvatskih novina i srpskih novina za gastarbajtere. Neko je pucao u njega. Tog sekunda, znači to je 91. recimo godina, najkasnije, ja sam shvatio da ova tema nosi mnogo više nego što se čini na prvi pogled. Tada sam počeo da prikupljam građu i materijal od ljudi koji su nešto mogli da mi ponude. Jedna od najluđih priča iz tog perioda, jednog dana dolazi nam u redakciju žena koja radi kao higijeničarka u kući cveća. Pročitala ona feljton, sve to. Došla sam da vam ispričam. Ja više tamo neću da radim. Šta je bilo? Kaže, mi žene higijeničarke nećemo više tamo da ulazimo. Zašto? Kaže, mi čistimo i gore i dole. A šta je dole? Pa ima, kaže, dole ovako prostorije.
Tu se lift uključuje, sam ide gore, dole, noću. Onda, tamo stoje i njegove uniforme, čizme i to je sve tu stavljeno kao depo. Dolazi vojnik jedanput nedeljno, glanca te čizme. Ja vidim da priča poprima potpuno iz sfere mind control, potpuno jednu dimenziju. Kaže, ima dole, sedi mladi neki oficir iz JNA. Šta radi? Pa sedi kao dežura. Šta će, dođe neko. Mi žene nećemo više da silazimo tamo. Pa si kao je priča. Od tog trenutka do danas, naravno, ja sam u svom radu, i to je najlepše, pošto sam se od uvek bavio istraživačkim novinarstvom, doživljavao svoje vrste dosije X. Pazi. Kad je ubijen Đinđić, ja sam napravio emisiju par dana pre uvođenja vanrednog stanja, gde sam rekao da mi je nejasno kako se baš kamerman našao sa kamerom na trotoaru preko puta ulaska u vladu. To je dvorišni ulaz iz dvorišta. Znači, to je parking mali i ulaz u zgradu. Prvo večer, kad se desi neki događaj, ono što vidiš prve večeri, to je autentično. Već od sutra počinje cenzura. Prve večeri su pokazali, a to mi je posao, pa sam video, dve kamere su snimali, jer je bio dva ugla kamere, jedna čak malo niže, jedna malo više. Od sledeće večeri samo ta jedna kamera koja pokazuje kako onaj automobil blindirani koji vozi telo premijera Đinđića izlazi i juri ka kliničkom centru. Pošto znam to dvorište, bio sam u toj zgradi više puta. Tu je bio i neki drvored. Znaš, drvored, okresano drveće, krošnje. Kamere za kontrolu, bile su i u dvorištu, mesec dana pre toga date na servis, tako da ne rade. Pazi. Ja tu se prokomentarišem, ne aludirajući da je to zavera, nego jednostavno konstatujem te dve, tri stvari i ništa. Završi se ta emisija, uvede se vanredno stanje, počne ludilo. Tri dana kasnije zvoni mi telefon, još nije bilo mobilni telefona. Ja tad sam još živao sa majkom, bila mi živa majka i mi sedimo neko veče, 19 časova, zvoni mi telefon. Ja se javim. Posle, kad sam rekonstruisao razgovor, čovjek se nije predstavio, nego me kaže, gledao sam ovo što si pričao. Bravo Vidojeviću, fali 13 minuta tog filma. Ispusti mi slušalicu. Neko insajder koji je znao šta je. Znači, cela ta afera sa mnogo rupa, do danas, ne znam da li to znaš, nije rađena rekonstrukcija ubistva. FBI se nudio da po njihovim principima sa onom elektronskom lutkom pa sa laserima kuda je metak ušao urade rekonstrukciju, naše tužilaštvo je odbilo. Znači, znaš, milion stvari. I onda kad se vratimo sad na Tita, naravno da nije sahranjen u Beogradu. To je rekao, ja mislim, još general Dolničar koji je bio imenovan od strane Jugoslovenske narodne armije da rukovodi pripremama za sahranu. Ja sam pronašao u novinama, imam strašnu dokumentaciju na tu temu, 30 godina skupina, to je puni orman. Moja supruga pada u nesvest kad treba da se otvori neki orman, samo fale pacovi unutra. Rekao je, da, mi smo iz Ljubljane poslali tri kovčega. Molim? Šta će vam tri kovčega? Šta, neće neko kidnapuje plavi voz i da otme kovčeg sa Titovim telom? Ne, ne. Onda tako neki detalji, izjava čoveka koji je takođe učestvovao u organizaciji sahranja, koji je rekao, naravno da Tito nije sahranjen u kući cveća.
Prava sahrana je obavljena par dana posle toga u krugu najbližih prijatelja. Molim. Njegova izjava iz hrvatskih novina sam isekao. Znači, ovo sada, sad su to rekonstruisali. To je sad, ne znam, muzej, ne znam čega, revolucije. Naravno da telo nikad nije bilo tu. Zašto je bio nadgrobni spomenik, evo, kenotaf, šta će nam to? Znači, ne znam šta bi rekao. Gradonačelnik se nije setio da možda telo bude preneseno u Kumrovec. Madonijer iz Kumrovca, tako da... Ovi sa Cetinja su izrazili želju, što bi možda i odgovarao, pošto je on otac njihove nacije. Ne zbog toga. To je turistička atrakcija, mogu naplaći ulaz. Pusti me s tim ko bi voleo, šta bi voleo. Prava stvar je, ja sam radeći pripremu za ovu knjigu Crveni Habsburg, zamolio, imam prijatelja na vrlo visokoj funkciji u Austriji. Neću da kažem ime, vrlo, vrlo visoko. Da ako može, mi pomogne da možda nešto dobijem iz arhiva u Beču, kako bih to iskoristio eventualno. Rekao je, dobro. Posle par dana mi se javlja njegov pomoćnik i kaže, ja ću doći u Beograd službeno za par dana, pa bih hteo da vam kažem šta vam je poručio, šta vam je rekao. Ja kažem, dobro, i sretnem se sa čovekom. Kaže, lično je otišao u državni arhiv. Iznenadio se kad su mu rekli da su dva sefa zatvorena do daljnjeg. Na jednom piše Habsburška monarhija, na drugom piše Jugoslavija i Tito. Ne može. Sa njegovom funkcijom on može da otvori šta hoće. Ovo su mu rekli, ovo neha. Ono što je mali kompliment, rekao je, poverovaću da u Milanovim pričama možda ima neke istine sad kad sam ovo doživeo lično. Naravno da je Tito kao veliki igrač duboke države bio mnogo značajniji nego što je to okvir jedne Jugoslavije. Pokret nesvrstanih je stvoren zbog njega lično. On je kralj sunce, mora da vlada nad velikim brojem država i ljudi. Naravno, imaš u knjizi Ćosića, ova o Titu koja je izašla pre par meseci. Ćosić opisuje kako su morali da idu na Brione da vide kad je počela izgradnja. Tito ih je poveo da vide, jer je to buduća rezidencija predsednika Republike, letnja i tako dalje. Ćosić kaže, ja sam ga pitao, druže Tito, kako ste izabrali baš ono najzapadniji deo države da napravite rezidenciju? To je moglo bilo gde, ako ste baš hteli na moru. Znaš što je rekao Tito? Odavde brzim čamcem do Italije sat vožnje. Da li je razmišljao da će morati nekom trenutku da sedne u brzi čamac? Ej, slušaj. Nije zbog toga. Nije zbog toga. Brioni su bili vlasništvo Habsburške monarhije. Došao je na dedovinu. Na očevinu, pardon. Ono što je interesantno, evo, za naše gledatelje, ako gledaju i razmišljaju sada o ovom, ono što je 100% činjenica, da neko ko je bio sa sela ne može osvajati medalje u mačevanju, zato što su u mačevanju se takmičili sinovi generala, oficira, plemstva, koji su trenirali od malih nogu. Jednostavno je nemoguće da ti u vojsci u par mjeseci, u godinu dana, savladaš tehniku koju je neko učio 10, 15, 20 godina. Tako je. Potpuno si u pravu i to u knjizi ćeš videti kad budeš čitao. To je detaljno razloženo. Nažalost, neki samozvani biografi, mada nekome ne uskraćujem pravo da piše nečiju biografiju, su prenebregli te sitne detalje
S tim što je Broz, bez obzira što je bio kaplar ili podnarednik, imao pedigre koji je mogao da ga na to takmičenje pusti. Međutim, ja sam davno, još pre 30 godina, moj drugar koji je sad dugo u Americi, Zoran Tulum, je bio mačevalac i trener u trenutku kad sam mu ja to pitanje postavio. Bio je trener mačevalačkog tima Stanford Univerziteta. Ja ga pitam, neću da mu kažem koje ime, koje posredi. On kaže, znaš šta, ako hoćeš da budeš mačevalac, moraš da počneš pre 10. godine života. Moraš da vežbaš najmanje 2 puta nedeljno, bolje 3 puta nedeljno, jer je to naporno vežbanje, to je fizičko vežbanje, sa dobrim trenerom. I da posle 10 godina, pod uslovom da si talentovan, u 20. godinama života kažeš, ja sam mačevalac, može da se takmičiš. Ja kažem, a šta je armijsko prvenstvo Austro-Ugarske monarhije u mačevanju? On kaže, to je olimpijada u mačevanju. Učestvuju junkeri koji 5 generacija unazad samo jašu konjevi mačevi. Ja mu onda kažem o kome je reč. On kaže, ma da si bre normalan. Ma pusti me, kaže, to priča za ludake, nema veze sa životom. Sujeta, ti si mlad, ne znam da li se sećaš. Ivan Hetrih je radio televizijske memoare sa Titom. Ja se toga sećam, bio sam bre mladić. Sećam se tih emisija i danas. To su fenomenalni dokumenti. Ja se nadam da ih Hrvatska televizija čuva. Vjerovatno čuva, on ima dobru arhivu. I Hetrih je bio dobar novinar, stvarno onako. Klasično obrazovan dobar novinar, znači nema posao. Tu je sujeta Titova došla do izražaja. Ispričao je stvari koje ne bi trebalo da priča, jer ruši opštu prihvaćenu, izmišljenu biografiju koju su pisali Dedijer i drugi biografi posle Drugog svjetskog rata u prilozima za biografiju. 2000 strana priloga za biografiju Josipa Broza Tita. Tu se odao za to mačevanje, znaš, to je sueta, znaš, za to mačevanje i sviranje klavira. Ja kažem, poznata je stvar da metalski radnik posle rada u zanatskoj radionici uveče ide na časove klavira. I ima prste za to. I ima prste, pa naš, radiš sa strugom, pa imaš prste i za klavir. Mekane prste. I ono što je on sam izjavio, išao je, voleo je da je igra. Voleo je ples, kaže, valcer sam igrao besprekorno. To sam kasnije se potvrdilo, kad je ovde u poseti bila 60 i neke godine. Britanska kraljica u pratnji je bila i njena sestra Margareta. Ima snimak. Tito igra valcer stvarno. Ti viš da je to majstor. Počeo od držanja tela, držanja partnerke i gledaš noge. Znači, on zna da igra vrhunski. I on je to rekao u memoarima ovim. Dedijeru, kaže, polka mi je išla teško, ali valcer nisam imao problem. Pa to su igre koje se igraju na nekom dvoru, ili tako, tancuješ na dvoru, pa igraš i polku, Austro-Ugarski dvor, pa znači sve što se igralo u Poljskoj, u Mađarskoj, u Češkoj, neko je negde učio. Mazurka, pozivaj, ko bre uči u radničkom domu da igra mazurku, jesi lud. Znači, odali su ga detalji sujete, tad je već imao 82, 3 godine kad su rađeni ti intervjuj, znaš, možda mu je malo i popustila već i koncentracija. A i nije ga više bilo ni briga toliko. Pa ne, Boga mi, on je ozbiljno shvatio te memoare. Ja se sećam tih emisija, on je ispred sebe imao beleške. Naravno, dogovorena pitanja, Hetrih postavi pitanje, on tačno kontroliše sebe, šta će da kaže. Ali, ključna priča, upoznao sam davno, davno Titovog astrologa. To je fenomenalna priča. On je u trenutku kad je prvi put išao kod Tita 75. godine, bio student.
i žive u studentskom domu. Inače je bio student generacije, čovjek je genij. I horoskop je radio o devojkama da vidi gde ima prolaz. Znači, i jednog dana, kaže, ja se vraćam iz grada, žurim, kantina radi do 3, da vidim da li je ostalo nešto od ručka, ono bukvalno 15 do 3. Kaže, promakne mi dva crna Mercedesa parkirana na ulici, a upravnik studentskog doma stoji na kapi cupka, kaže, pa gde si bre do sada, čekam te, što me čeka? Ajde ovamo kod mene u kancelariju, hoće jedan drug nešto priča s tobom. Bezbednjak u civilstvu, vojni. Aha, ti si taj što to radiš. No, no, no. E, aj sad, ideš s nama da sretneš jednog čoveka, pa će ti on reći šta, kažem, ja razmišljam, da li sam nešto zabrljao negde, ko sam, gde, u kola, vožnja, u Bugojnu. Lovački dvorac. Kaže, sad sedi ovde u kabinet, sad će da dođe drug Tito, hoće nešto da te pita. Stvarno, kaže, ja sedim pola sata i evo, ulazi maršal. A, zdravo student, kako si? Sad neću da ti ispričam celu priču, već ćeš je čitati. Na kraju, pazi. Dobio sam mesec dana da uradim. Dao mi je tri datuma. 25. maj, 18. jun i uradim teki treći. Koliko ti treba da ovo uradiš? Mesec dana. I sad opraštamo se, on kaže, a zašto si došao u džemperu i farmerkama? Pa, druže, predsjedniče, pokupili su mi studentskog doma, ja nemam odelo, pa... A on se okrene ka adjutantu i kaže, odvedi ga u Alhos da mu sašije odelo. I kaže, mene direktno u konfekcijsku kuću Alhos u Sarajevu dobijem, kaže, tri odela. Po meri. Teget, sivo i crno. Pazi priče. Naravno, posle toga je dolazio, kad je završio fakultet, doktorirao, dolazio u Beograd kod njega ovde. Kaže, Tito je stalno sa sobom nosio jednu kožnu torbicu. Nisam, kaže, razmišljao šta bi tu moglo da bude. Do nekog sekunda, kad mi je rekao, nisam teo da ti kažem prvi put, sve si pogodio o meni, i kaže, otvori torbicu, original krštenica Beč. Franz Josef von Habsburg und Loren. I onda, naravno, milion stvari o raznim temama. To je interesantno, ovaj čovjek išao kod njega po pozivu najmanje jedan put godišnje, do smrti. Znači, ovo je od 75. do 80. period. Rekao bi jedan interesantan detalj, sad je bitan za istraživanje moje dalje. Kaže, po horoskopu trebao je da umre 1981. Umro je 1980. Ja kažem, da ga nisu malo požurili, ne znam, kaže, šta bih ti rekao. To je sad, kaže, za istraživanje detaljno i precizno koje može dugo da potraje, da se vide potencijalno neprijatelji, pa da se vide razlozi, pa da se... Znači, kako da ti kažem, publicistika ima tu neku, znaš, za mene strašnu provokaciju. Ja ne mogu da odolim, bez obzira što pišem i romane, pišem dečje romane sada. Meni to najinteresantije, pišem dečji roman. O zmajevima, o mačevanju. Znaš, ali ovo je, ja sam se vratio u ove teme iz kojih sam teo da izađem još pre nekoliko godina. Sam rekao, dosta je bilo novog svetskog poretka. Znaš, to je počelo da me opterećuje. Kad sam 2006. godine pisao knjigu Četvrti rajh. Tad sam prvi put doživeo da me materijal knjiga opteretila. Moj otac je bio logoraš u Dahau i preživeo.
Ja se sećam ti priča, nisam počeo da ga previše pitam do negde kad sam 70. godina prošlog veka, kad sam upisao političke nauke da studiram žurnalistiku. Znači, 71. 72. su mi već te teme bile interesantne. Moj otac je vrlo teško pričao na te teme, izbjegavao je da priča. Znaš, potisno je to negde. Ja se sjećam ko danas dobijem neko pismo iz Nemačke na nemačkom jeziku. Da, ja mrtav ladan, znaš, stiglo na firmu, ja uzmem to pismo, dođem kući i kažem, tata, aj mi prevedi ovo pismo. On kaže, ja ne znam nemački. Kako bre, ja sam ga slušao kod dete, govorio nemački. Kako ne znaš nemački? Pa ne znam. Nikad nisam znao nemački. Pazi, nije on bio star. Tad je možda imao 60-a godina. Nije bio ni dementan. Ne kaže, ja ne znam nemački. On je potpuno to obrisao. Taj deo života je potpuno potisnuo. Ostalo je par suvenira, koje čuvam i danas. I jedino čega se sećam, strašno se plašio pasa. Mi idemo ulicom. Ide čovek sa vučekom nam u susret. On se zaledi, stani i kaže, da pređemo na ulicu. I mi pretrčimo ulicu na drugu stranu trotoar. E, to su neke stvari koje nije mogao da zaboravi, da obriše. Posle toga sam to čitao šta se dešavalo i tako dalje. Sa tim obučenim psima koji su puštani na logoraše. I šta je fenomenalno? Znaš, to ti se negde... Viš, sad se sećam ovih detalja, na ovo nisam pomislio možda par godina, a razgovor sad sa tobom me povuče u nekom pravcu. Ja vidim da će i ovaj projekat o crvenom Habsburgu. Sad druga knjiga je NOB, znači, i treća knjiga od 45. do smrti. Ova sad knjiga, koja treba da je završim do sajma knjiga ove godine, će biti strašna, jer će razbiti iluzije o tome šta je zaista bio NOB. To je mnogo strašnija priča nego što ljudi mogu i da pretpostave. Ono što je meni interesantno, to su ti susreti sa Čerčilom. Ima kod Vladimira Velebita, koji je bio pratilac, telohranitelj, posle toga diplomata, to znaš sve, i napisao dve, tri knjige. Ima opis kad su došli iz Napulja, došli su u Rim da vide, već je bio oslobođen, da vide Sikstinsku kapelu i tako dalje. I kad su ušli u... Uvijek priđe, ima onaj Čičerone, što hoće da ti za 100 lira priča. Ide, ovaj navodio. Kaže, ti to rekao, ne treba, ja ću da pričam. Ispričao sve o Sikstinskoj kapeli, ovome, ono, veže. Pa da, isto... Svaki seljak iz Kumrovca to zna. Kako da ne? Ali naši gledatelji možda ne znaju da je Zagorje u vreme kad se Tito rodio bilo jedno od najnapučenijih i najsiromašnijih dijelova Evrope. Znači, većina ljudi je tamo bila toliko nepismena da su oni mogli jedva složiti dve, tri rečenice. Ja sam to čitao, ti si u pravu. Meni je to bilo šokantno, ja to nisam znao. Znaš. Kad sam počeo da malo ulazim u tu... Jeste, kad... Pogledaš, od kad se pominju Brozovi kao familija, bez obzira da li on bio direktno tu ili ne, ti vidiš to što si sad rekao. Jedan težak, težak život na granici opstanka. I ta deca koja imaš, 10 dece, pola umre od bolesti, ne doživi treću godinu života. Znaš, pazi, to je kraj 19. veka, u Evropi je već industrijski haos. To su takve industrije da ne može da se zamisli. 2000 km od tih centara, Pariz, Berlin, Beč, Budimpešta, ti imaš ljude koji na selu umiru od gladi. Znači, ovaj prostor, balkanski, ima neku karmičku kletvu, kako bih
ti razumeš šta hoću da ti kažem. Znaš, dešavanja koji smo svesni i nismo svesni. Ja sam se godinama sam dobijao od jednog američkog rabina, interesovali se me razne teme, onda me moj prijatelj, jedan koji je održavao s njim kontakt pre mene, spoji i ja počnem da dobijam lekcije kao da sam student ješive. To je bilo možda i 50 i 60 lekcija koje sam ja dobio preko mreže, preko neta. Ja sam to printao. Uvid u te priče i dokumente, to je fantastično. Ja tek kasnije, kad sam postao vitez i to sve, sam shvatio značaj tih lekcija, zato što je i za rabine to postdiplomske studije. Ne uče svi rabini kabalu, a ja, to je postdiplomske studije. Kao i ono što smo pričali malo pre. Ej bre, nadbiskup mora bude doktor nauka, je li tako? Trebao bi i episkop da bude doktor nauka. Ima ih, naravno. Mislim da je Amfilohij imao dva doktorata. Znači, ljudi koji se posvete služenju nečemu, moraju sebe da dovedu do maksimalnog značenja tog pojma. Zato što se od tebe to očekuje, ti imaš strašna zaduženja, imaš obavezu, pre svega, zakletvom koju si dao. I ja sam, kad sam počeo te lekcije, a tačno se desi ovako, kad si mlad novinar, da ne kažem mlad istraživač, uvek imaš problem sa izvorima, je li tako? Ne možeš da lako dođeš do izvora. Ljudi te ne poznaju, nepoverljivi su. Mora da naučiš metodologiju kako se istražuju izvori. U arhivama, u zbirkama, u bibliotekama, u privatnim arhivama. Znači, znaš, to nepoverenje, sad ovako skačem, asocira me na pre 10 godina. Mene upoznaje, ovo po principu slušali u moje emisije, priđu mi na ulici. Momci, kaže, mi smo studenti teologije, ovako civilstvo obučeni kod tija. Kog fakulteta? Kaže, protestantskog. Dobro. Mi pratimo šta vi radite. I mi sredom imamo otvorena vrata, pozivamo razne ljude, raznih profesija da nam održe predavanje. Da li biste vi pristali da dođete na naš fakultet i da održite predavanje? Pazi, kakva za mene provokativna i šokantna ponuda. Ja kažem, hoću. Mi ćemo da pitamo našeg prodekana koji to vodi za nastavu. I predložite vi neku temu. Ja kažem, pa predložite vi neku temu. Ne, mi puštamo da neko predloži temu i onda mi prihvatimo. Ja kažem, šta bi rekao? Ajde, Rimokatolička crkva i Novi svetski poredak. Jo, super tema. I dobijem poziv. Dođem ja tog dana, posle 2-3 nedelje, to bi. Sedim kod prodekana, popijemo kafu, pričamo. Ajmo sad u salu. Studenti 3. i 4. godine, pa Boga mi njih jedno 30 najmanje, i nekoliko profesora. I ja sad ispričam to, jedan školski čas, iznesem i par vrlo neobičnih mojih saznanja. Već sam tad čitao Malaki Martina i te neke... Koji je, za naše gledatelje, ako ne znaju, jedan od najviših vatikanskih zvaničnika, koji je razotkrio u svojim romanima Vatikan, ključe i ove krvi i tako dalje. Jedan od najrelevantnijih izvora o Vatikan. Sjajne stvari sam pročitao, baš ovo što ti kažeš, kod njega u knjigama. I ima ih na internetu. Slobodno neka ljudi koji interesuju ove teme potraži. Ima i emisija njegovih, intervjua i tako dalje. I sad ja na kraju
predavanja, ponekad održim neko predavanje. Ja kažem, evo, sad, ako ima neko pitanje, evo, od vas slobodno, me pitajte, možda ću da odgovorim, ne znam da li znam odgovor i tako dalje. Očekujući da će studenti koji su sedeli u prva tri reda, četiri, da se neko od njih javi da pita. Ne, javi se profesor iz zadnjeg reda. Znaš, vrlo interesantne ste stvari ovde ispričali. Dobro. Odakle vama ti izvori? Jer ja nisam čuo da ovo što ste vi sad ispričali, znaš, klasična provokacija na fin način, znaš, nisam nigde čuo. Ja kažem, gospodine, kako da vam objasnim? Prvo, svaki istraživač čuo svoje izvore. Pod jedan. Pod dva, ja sam u knjizi, pozvao sam se na knjigu gde ima taj odeljak o Vatikanu, poglavlja jedno, rekao, navedeni su izvori u knjizi, sad dobro, možda vi niste, nemate moju knjigu, ja uvek navedem izvore. Izvori su javni i dostupni, prema tome, to su moji izvori. Naravno, izvori su često protivurečni. Neku tezu morate da potvrdite iz najmanje dva izvora, to je klasično pravilo iz novinarstva, nema jedan izvor, ne, ne, ista tema, ali dva ili tri izvora, i onda se vidi u preseku linija gde je priča. Evo, rekao, da vam dam primer. Kad su u pitanju izvori. Da li znate ko je bio Martin Luther? A studenti kaže, ja, ne, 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 slušajte me dobro. Da li znate ko je bio Martin Luther? Tajac. Rekao, da se ne igramo kviza. Njegova porodica je dve generacije pre njega. Znači, deda i pradeda. Prezivali su se Luit, pisano sa Y. L, Y, T, Luit. Što će reći ljut. Oni su iz plemena Ljutići, koje je bilo najbrojnije pleme i ranog srednjeg veka i poznog srednjeg veka. Sledeća generacija izbacila je Y, pa je njegov deda imao Luth kao ime, Lut. A onda je otac Martinov dodao R. Znači Luter. Zamaskirano poreklo imena. Rodio se u selu koje se zvalo Sebenica. Kasnije preličano u Sebendorf. U blizini grada Lipska, koji se kasnije zvao Leipzig. Kao što rekao, vidite, gospodine, izvori su razni. Predavanje je bilo završeno toliko sekunda. Proteka kaže, hvala gospodine Vidoviću, odlično, momci, završeno, idemo. A genetika je potvrdila to zato što pokazali su da Luter ima I2 haplogrupu koja je dominantna kod Srba, Hrvata, Bošnjaka, najdominantnija je grupa, tako da je on na neki način naš neki daljni rođak, čak i po genetskoj liniji. Pa ne postoje germanska plemena, to je izmišljotina. Ogromni korpus plemena koji je živao ne samo na Balkanu, nego u Srednjoj Evropi, je bilo nekog drugog slovenskog porekla, ali tako, uslovno. Protiv Baltičkih Slovena su vođeni krstaški ratovi do 12. veka. Dođu ovi vojska, dođu sveštenici, oni prime hrišćanstvo, budu mirni godinu dana, vojska se povuče, oni povešaju sveštenike i vrate se u izvornu pagansku veru. Do 12. veka, kad je konačno spaljeno hram Svetovidov na ostrvu Rujan, koje se zove Rigen sada, i na kome su Nemci 45. godine izvršili svoju probu atomske bombe. Treći Rajh je imao atomsku bombu. Probali su na tom ostrvu. O tome je pisao general italijanske vojske koji je bio vojni ataše pri kancelariji Trećeg Rajha. Kaže, išli smo da to, vodili su me da to vidim,
I onda smo mogli da obučemo neke skafandere. Zašto? Pa nije objašnjavao, nego kao, eto, tu smo kao bili, a to je Pirića. Martin Bormann si skupio dokumentima kakva pogibi u Berlinu, budalaštin. Iskupio se dokumentima za atomsku bombu. 6 meseci kasnije Amerika je dovršila svoju atomsku bombu. Zašto je bačena bomba na Japan? Pre bacanja atomske bombe, Japan je ponudio kapitulaciju. Odbijeno. Ima podataka, Colin Farrell, američki pisac, izražava sjajno to, treba čitati njega. Strašna istraživanja, dokumenti i tako dalje. Verovatno su Nemci u okviru osovine, jel, prodali Japanu planove za pravljenje atomske bombe. Postrojenja za pravljenje atomske bombe nisu bile na teritoriji Japana, nego u onom delu koji se sad zove Severna Koreja. Znači, Koreja, tu su bile fabrike, stroga, najstroža tajna. Amerikanci od Nemaca saznaju da Japan ima planove već par godina i da verovatno radi na izradi bombe. I onda sledi odmazda i kazna da se ne usude da svoju bombu eventualno plasiraju negde, pošalju, priprete i tako dalje. Jer da je Japan trebao da se natera na kapitulaciju pokazivanjem novog oružja koje je strašno, od koga nema odbrane, što ste to morali da bacite na naselje, na mesto? Pa ima tamo arhipelagu, 1.000.000 ostrva nenaseljenih, je li tako? 1.000 kilometara od Japana. Pa idi tamo na neki školj, baci bre tu bombu da vide šta je. Pa kaže, e sad, jeste vidi šta je? Nemoj sad da padne u Japan. Ne. U najnaseljenije delove Japana bačene bombe. I to 2 puta. Da. Zašto je izbio rat između Amerike i Kine u Koreji? Pa ko će pre da stigne do postrojenja? Izgleda da su Kinezi stigli pre. I da je taj sukob, kad su se Amerikanci već iskrcali, bio takav da je to moralo da se odbrani. Poginulo bre 1.000.000 vojnika. I sin Mao Tse-tunga između ostalog. Da, znači pazi, to je bilo strašnije nego rat u Evropi. Kao i evo i sada. E, poginulo je 300.000 Ukrajinaca, tu nema veze. Kako bre nema veze, znaš te 300.000 ljudi poginuli, jesi lud? Kako nema veze? Tako i tamo. Znači, pričamo zapravo o kontekstu istorije koju ne poznajemo, je li tako? Postoji, to sam rekao, davno. Mi živimo u Matrixu. Mi živimo lažnu istoriju. Svi naši kriterijumi su iz lažne istorije, je li tako? Lažne kriterijume kao mind control smo propustili kroz škole. Šta deca uče? Šta smo učili mi kad smo bili deca? Ofanzive, Titove, pobede, Neretva, Sutjeska. Partizanski pokret jedva preživeo Sutjesku. Jedva. Spaslo se par hiljada. Pobeglo gore kroz one gudure planine. Jedva se provuklo. Ali posle rata kreće ona takozvana čuna ruska lakirovka, sve je to bilo fenomenalno i mi smo pobedili. Evo sad je umro jedan takav Veljko Bulajić neki dan. Jeste. Koji je radio takve filmove. Jeste. Jeste. Pazi, to su bili grandiozni filmovi. Moram kvalitetni da kažem. Su. Ja sam njega upoznao 80. godina. Ja sam nekoliko godina, pošto ja završio akademiju, ja nisam pisac sa filološkog fakulteta ili ne, ja sam završio filmske škole. 80. godina sam se aktivno bavio kinematografijom u takozvanim filmskim radnim zajednicama u Beogradu, Art Film i Film 80, u kojoj je bila okupljena tadašnja elita
stvaralaca filmskih, počev od Gordana Mihića, Gorana Markovića, Miše Radivojevića, Branka Baletića i ceo taj krug glumaca koji su igrali tada božanstvene filmove. Pavle Vujsić, cela ekipa fantastičnih ljudi. To je bio vrh ne jugoslovenske kinematografije. To je bio vrh, ajde kažem, istočnoevropske kinematografije. Mogli da nam parira samo Češka. Sve ostalo bila druga liga. Taj Pulski festival je bio zaista festival filma. Naravno sam volao da idem tamo, prvo da vidim šta se radi u Jugoslaviji. Drugo, tad smo bili klinci, 30-godišnjici. Provod tih 7-8 dana u Puli fenomenalan. Fenomenalan uvek. Onda, tada sam i sa Batom Živojinovićem postao prijatelj i družili smo se, evo, sve ove godine. Tada sam i upoznao i Veljka Bulajića. Naravno, slušao sam šta je taj čovek imao. Imao je neverovatnu volju za moć. Znači, i shvatio je da je došao taj neki trenutak da je država spremna da revoluciju koja nije bila daleko, 25-30 godina od dešavanja, sada pretoči u film. Ti sad kad pogledaš te filmove, mora se kaže, to su dobro urađeni filmove. Neretva je svrstana, ja mislim, u 10 najboljih ratnih filmova ikada snimljenih. A Hollywood imao strašnu produkciju. Pa evo do danas, kad gledaš ovu novu verziju Bitke za Midway, pa to je fenomenalno urađeno. Ali za ono vreme, ja ne znam koliko je taj film koštao. To ne zna niko. Da. Zato što nije, on je koštao jednom 50 miliona dolara. U ono vreme nezamisliva cifra za film. Ali ne vjerujem da iko računao koliko su koštali avioni. Vojska je glumila statisti, šta? Tenkovi, kamioni. Znači dva puta su most gradili pa rušili. Pazi, to je jedna grandiozna produkcija. Moram da kažem, meni je žao što Srbija ili Hrvatska ili neko od, gde je razvijena kinematografija, nema takve projekte više. Sad se kinematografija svela na muljanje. Znamo nekog u fondu ko daje pare, možda se i utalimo sa njim, a u Srbiji Telekom daje pare, isto ćemo se učipimo u partiju, pa će Telekom da nam dobaci pare i snimimo seriju 150.000 evra po epizodi. Ne znam da li znaš, standard BBC-a, kad raspiše konkurs za projekte, po epizodi 55-60 hiljada funti za sitkom. Šta je 150 hiljada? Šta, lete šifonjeri? Ne leti ništa. Slušaj, mnogo je sladak taj kolač. Šta gledaš na srpskim televizijama? Loše i prosečne serije. Netalentovanih ljudi. Znaš, ja nisam od onih ljudi koji je nostalgičar na pogrešan način, u moje generacije sve bilo najbolje. Nije. Ali ono što je vredilo, evo, u filmskoj profesiji, pa danas to nema. I generalno pop kultura je onda bila... Bilo je ozbiljnih i reditelja. I Gordan Mihić, bili smo drugari, bre. Ja dođem kod njega kući, nešto se dogovorimo, on je bio direktor filma 80, ja sam bio njegov zamenik. I ja sad nešto dođemo, se dogovorimo. Na stolu, dnevni boravak, jedna pisaća mašina i 2 metra pored toga druga pisaća mašina. U obe zavučen papir. I sad mi nešto pričamo, pijemo kafu, kažem, šta ti je, bre, ovo? Šta radi, šta si ovo dve pisaće? Ne, kaže, ovo mi je scenariju za film, a ovo mi je TV serija. Malo radim ovde, pa malo radim ovde. Pa koliki je njegov opus? 40-ak snimenih igranih filmova po originalnom scenariju.
Nađi mi scenaristu u Hollywoodu sa 40 snimljenih filmova. Ne postoji. Ali je ovo mala kultura, mala kažem sredina, mali jezik, ali je to nebitno. Skupljači perja su rasturili svet kad su se pojavili, ili tako, u Kanu. Kusturica kad se pojavio u Veneciji, rasturio Veneciju, sećaš li se, Dolibel. Znači, može, ali kad se izdigneš iznad ove nomenklature, deda mi je stalno govorio, znaš, kaže, ovi Titovčići, koji bre Titovčići, pa kaže, ovi što su sad na vlasti, pazi, ovo je priča od pre 40 godina, znači, posle Tita, ovi Titovčići ništa ne znaju. Do danas bi mogao da citiram te reči, ko su bre danas Titovčići, pa sve deci iz nomenklature. A svaka generacija je gora. Svaka generacija je još gora. Pa ne, ali ko su političari? Pa očevi su im bili iz Titove nomenklature. Deda je bio ovo. Ko je deda Jeremiću, ko je deda otacu, Đinđiću, halo bre. Plenkoviću. Tadiću. Znači, ej. Milanoviću. Znači, nomenklatura vlada jugoslovenskim prostorom i dalje. Pa ko je dobio Fulbrightove stipendije u Titovu Jugoslaviji? Pa šta, da nije dobio pošteno seljače sa šajkačom na glavi i opancima? Pa jok bre, deca elite. A jeli? I onda dođu da ti prodaju demokratiju nazad ovde. Sad njihova deca idu ponovo tamo da nauče se demokratiji i onda ne znaju da nam prodaju demokratiju, znaš. Srbija sve može da izdrži. Svako ludilo može da izdrži. Ali sam primetio, ja to kritikujem zato što ja nemam rezervnu varijantu. Ja nemam dva državljanstva pa ću da zbrišem ako ovde bude gusto. Ne, ja neću da zbrišem nikad i nigde. Ali je poenta ovo. Naravno da sam kritički nastrojen prema svakoj vlasti. Svaku sam kritikovao. Zato što je to moje pravo. Drugo, ja sam slobodni umetnik od prvog dana kad sam počeo profesionalno se bavim pisanjem i kad sam počeo se bavim filmom. Radio sam 80 i neki. Politika počne da objavljuje časopis koji se zove Treće oko. Koji je bio pandan već ozbiljnom velikom časopisu koji izdaje konkurentska firma Treće oko, izdaje Novosti, Politika, Šesto čulo. I ja radim u Šestom čulu. A imam drugare, Vićanović, moj drug, u Trećem oku. Nema veze. Nikome, nikom ne smetava. Ima previše tema, znaš. I u nekom broju ja uradim tekst da Sveti Sava nije spaljen. To je 87. ili 88. godine. I to izađe u časopisu. Ja tu radim jednu, kako bih rekao modernim jezikom, forenzičku analizu. Ima samo legenda da je spaljen, ali kad uzmeš da raščlanjuješ detalje te legende, ti vidiš da je to saista samo legenda koju niko nije ozbiljno prorešetao. Naprimer, dođu Turci i traže Svetog Savu, njegovo telo, a monasi šta će odmah otrči i donesu telo Svetog Save, ili tako? Onda, sujeverni strah kod tog age koji je došao da uzme telo je bio toliki da nisu smeli da podignu poklopac. Pa čekaj bre, pa šta je bilo unutra? E, pa Sveti Sava, ali gledali su u poklopac. Spaljen je na Vračaru. Vračar 15. veka. Nije postao u 19. veku Vračar. U 19. veku se na Slaviju išlo u lov na patke. Pa Beograd bio obre, Kalemegdan i dve, tri opštine oko toga. Znači, o čemu pričate? I ja tako, svaku temu, jednog dana dolazim u redakciju, moj urednik Rasulić kaže, ja, e, nešto si zeznuo. Kaže, zvano za Žika Minović na razgovor.
Žika Minović, svemoćni direktor, politik. Šta je sad? Ja ne mogu se setim, šta? Odemo na razgovor. A on kaže, pita bio urednik iz Ekspres politike, jer je Šesto čulo formalno, pravno u Ekspres politici. Dobro. Šta će da popiješ? 10 pre podne. Kolegijum se završi, počne u 9, završi se do 10. Ja prvi put, znaš oni kabineti direktorski hrastove na kancelariji, kožne fotelje, kabinet sekretarica, pa ide da pita, pa te uvede. Dobro, Žika je bio član CK, znači sve po protokolu. I sad mi sedimo, a on pita mog urednika, šta će popiješ ti? Koji to radi već godinama. Pa ja ću kiselu vodu, ne bih ništa drugo. A ovog urednika Ekspresa, šta ćeš ti? Pa ne znam, šefe, ja bih mogao kafu. Okrene se ka meni, kaže, šta ćeš ti? Ja kažem, direktore, ako možete popije jedna loza, ja bih popio lozu, ali ako nemate, nema veze. On kaže, ko bre nema loza? A on je voleo da popije, ajde kažem. Otvori ovako, okrete se onaj, znaš, bife u zidu. 50 flaša unutra. Tog sekunda razgovaramo, on i ja, ovu dvojicu je otpisao. Okrenuo se ka meni. Jel ti pišeš ovo feljtone o srpskoj istoriji? Sad pazi, pita me generalni direktor. Pa ja kažem, pa pišem. Da. Koliko ima toga? Pa ja kažem, pa to ima koliko hoćete. Aha, dobro. A kad ti možda počneš? Pišeš taj feljton o istoriji. Pa ja kažem, kad vi kažete? Pazi, mi recimo sedimo utorak ili sredu, neku kod njega, on se okrene uredniku feljtona, odnosno Ekspresa i kaže, daj mu pola feljtonske strane. Od petka prvi nastavak. Ajde, živjeli, živjeli. Ja sam pisao 22 ili 23 nastavka, 4 šlajfne dnevno. O srednjovekovnoj srpskoj istoriji. Nisam znao da je bio već dogovor, Sloba dao zeleno svetlo, daj malo srpsku istoriju u medije, levo da se... Dakle, to je bilo... Ja jednog dana zakasnim. Znaš, predaš, doneseš rukopis, nije još bilo kompjutera, a pisaće mašina. Ja sam volio da to napišem kod kuće, a kad dođem u redakciju, volim se zezam. Znači, onda idem, sprat, druga kancelarija, sretnem nekog, pitam nešto. Cirkulišem tu da osjetim tu atmosferu. U politici je bilo sjajno što su stari novinari koji su već otišli u penziju dolazili svaki dan u politiku. Znači, ne mogu da žive bez te atmosfere. I onda sede u redakciji i onda mi kaže, sine, daj tekst da ti ispravim. I radili su korekturu za džabe tu, sedeli da čuju priču, da budu u atmosferi, popiju kafu. Ja volim da napišem tekst kod kuće i donesem. I samo dam, baš me briga sad, urednik čitaj, pa ispravljaj. Briši, piši, dopiši. Ali moje tekstove, to je jako interesantno. Nikad nisam imao taj problem, znaš. Da neko kaže, e, ovo je bez veze. Na televiziji Politika sam imao jedan slučaj kad su mi skinuli emisiju. Ja sam radio, kad je počela da radi televizija Politika, urednica bila jedna sjajna žena, Rada Višić, i ja sam već bio u kući, znači znalo se da ja odem kod nje i kažem, ja sam završio akademiju i to sve, ali da li bi kod vas bila dobra jedna dokumentarna serija? O čemu? Pa je kažem, novi svetski poredak i to. Pa ajde. Ja sam radio seriju koja se zvala Crna kutija. Zašto? Pa kad sve se sruši u crnoj kutiji ostane jedini trag istine, ili tako?
I to je bila nedeljna emisija. Uradio sam dosta emisija, to je trajalo mesecima. A ja sam kažem da sam uradio možda 20, 25 emisija, ne mogu tačno da se setim. I dođe emisija, tu sam pričao svašta. Tad sam već bio preko čoveka koji se zvao Vuk Jovanović, čovek koji je živeo u Americi. Vuk Jovanović je bio oženjen jevrejskom novinarkom koja je radila intervju sa Tuđmanom. Kad je rekao, meni je drago da mi supruga nije ni židovka, ni srpkinja. Eto je rekao jevrejski, koja je bila sekretar jevrejskog kongresa SAD-a. I Vuk Jovanović počne da mi donosi te neke materijale. Ja sam pričao, donao mi je intervju koji on radio sa Katie O'Brien. Gde ona priča, pošto je bila seksualna robinja u Beloj kući, priča o doživljenju, šta je sve morala da radi, ko su joj bile. Kaže, pružila sam seksualne usluge i Madeleine Albright. Pita kako? Pa kaže, oralne. I počne da opisuje njenu kancelariju. Na zidu su ona volela južnoameričke, peruanske predmete, figurine. Te moje misije su bile stvarno, kako bih rekao, otkačene, a urednica nije imala primedbe. U jednom trenutku, ja sam imao urednika, ona je bila glavni odgovorni urednik, imali smo urednika dokumentarnog programa. Novinar starog kova, koji je tu otaljavao taj posao, čekao penziju, bio je drugi izbor Clintona za predsednika i ja komentarišem inauguraciju gde je američku himnu pevala crnačka pevačica obučena u crvenu bundu. I ja počeo da objašnjam šta je skarletna žena iz Apokalipse i tako dalje, i tako dalje. Ja dolazim u redakciju pre podne. Bila je velika kancelarija gde su sedeli svi urednici i autori. Da je tu postojala, to mi je krivo, da je tu postojala skrivena kamera. Ti nemaš predstavu kakve su tu priče se pojavile, šta je tu sve bilo. Ja sam voleo ovim temama da naložim Lazanskog. Mi smo bili onako baš bliski. I ja, mala digresija, jednom trenutku, ja kažem, ej, ajde da te pitam, ti si stručnjak, postoji jedna sprava koja ubija svetlošću, dobro, koja je blizu nje, dobije plikove po telu, počne da mu otpada meso sa kostiju, ubija na daljinu kad se iznese i uperi na neprijatelja, šta bi to moglo da bude? On kaže, atomsko oružje. Ja kažem, a znaš o čemu pričam? Kaže, ne znam, o zavetnom kovčegu. Padne sa stolice, gde to ima? Stari zavet, rekao, uzmi. Čitaj, pa ćeš da nađeš. I sad, dolazi moj urednik, malo ljut, stoji cigareta ovde stalno u zubima, sedne, ćuti 3 minuta, kaže, znaš, moram da ti nešto kažem. Imali smo sad kolegijum. Tvoja emisija je ocenjena kao vrlo žestoka. Imamo problem, a to je utorak pre podne, utorak uveče se emituje. U 10 uveče je bio termin za emitovanje. To je neki mart mesec. Ja kažem, dobro. Znaš, previše si to žestoke stvari tu rekao i tako dalje. To je sad procena da li je to tačno, nije tačno. Dobro. I sad ja njega pustim 3 minuta. Ja kažem, pošto nema emisije, ali ima termina, šta ćeš da emituješ u mom terminu? On kaže,
jao, stvarno je. Ja kažem, ajde emitujemo jednu staru emisiju. On kaže, da, može. Rekao, može emisija od 23. oktobra. A on zove producentkinju, idi nađi Milanovu emisiju iz 23. oktobra i to stavi u košuljicu, to emituj večeras. Emisija je FEMA i koncentracioni logori u SAD-u. Nije proverio. I ode emisija, e. Ja ne znam šta je on doživeo. Ja sutra dan dolazim u redakciju kao pravim se blesav. Znači, ne dođem baš ujutru, nego oko podne. On neće da razgovara sa mnom. Ja kažem, uđem u redakciju i kažem, dobar dan svima. On čuti. No. Čuti, čuti. Sad ja pustim da se to malo isprazni. Ja kažem, šta je ovaj problem? Ima neki problem. On kaže, a Rada Viši smenjena, znaš. Došao Kozić za ured, nije imao pojma o televiziji, kao mediju. Sa televizijom je imao veze u toliko što je imao televizor kod kuće. Kaže, hoće i Kozić da razgovara sa tobom. Ja kažem, uredniče, hoćemo mi na kafu ili nećemo? Mislim, šta? Ne moramo da pijemo u zgradi ovde. Jer je politika, ona zgradu imala, na dva sprata su bili bifeji i tako. I mi siđemo, ima jedna mala kafanica uvučena, tu blizu politike. On kaže, ej, napravio si mi takav pičvajz. Šta je bilo? Kaže, javila se Jara Ribnikar. No, struji. Koji je glavni odgovorni urednik politike. Dokle će taj Vidojević ovde da pravi haos? Ja sam već sa Madlenkom sve dogovorila. Amerika će da nam pomogne. To ćemo da rešimo, ja sam je zamolila, obećala mi je. I gledaj, Vidojević pušta emisiju o konclogoru. Ja kažem, šefe, pa meni je jako čudo da Jevrika ne voli priču o konclogorima. I tako dalje, i tako dalje. Sad nema to veze. Znači, slušaj. Toliko stvari, evo, razgovor sa tobom me povukao da se setim stvari o kojima nisam razmišljao godinama. Ali šta je moj zaključak? Šta god da sam uradio i šta god da sada radim? Ja se izvinjam, morat ću da Marfijevo pravilo, neko se javlja, a ja sam se isključio. Znaš šta je moje neko poimanje dešavanja? Možda će zvučati uvredljivo. 90% stanovništva planete Zemlje su idioti. Koji ne znaju šta rade, koji su potpuno nesvesni svojih životnih obaveza i odgovornosti, negativne emocije haraju svetom, maksimalno izražen egoizam, odsustvo bilo kakve empatije prema bližnjima, da pomogneš, da kažeš ti treba nešto, druže, kad ti nešto treba, dođi prvo kod mene. Ja sam to radio drugima i drugi su to radili meni. To su mi najlepša saznanja. Kad ti treba pomoć, pomoći će ti onaj od koga najmanje očekuješ. Slažem se. A oni koji ti obećavaju, znaš, samo im fali vojni orkestar da podrži obećanje, ti zbrišu istog sekunda kad im se obratiš da pitaš nešto. Uočio sam jedno pravilo, onima kojima sam ja kroz život najviše pomogao, ti su najviše, najgore vraćali. A naravno, zato što, znaš, osjećanje krivice, on ne može da zaboravi, a to ga je uvredilo, povredilo. Ne daj Bože da nekada počneš da pričaš kako si nekome nešto pomogao. Naravno, to treba izbeći. Ne, treba se hvaliti svojim dobrim delima. Znaš, to ti je kao i, znaš kako kažu ovi teoretičari zavere. Osveta se gustira, ona se jede hladna. Čekam te, a ti znaš da te neko čeka. Ti umireš svakog dana,
a ja gustiram osvetu, čekam te jednog dana. Pozi, to su srednjovekovne filozofske pretpostavke, znaš, nisu nove. I ono što sam ti rekao, toliko nekulturnog, neartikulisanog ponašanja, ja ne mogu, ja sam star, po krštenici. Trudim se da po duhu ne budem starac. Ali, više ne mogu da podnesem čovečanstvo. Kako bih ti rekao? Ne mogu više da gledam emisije Vesti, ne mogu više da slušam idiote koji pričaju nebuloze, pravdaju stvari koje ne mogu da se opravdaju. Obećavaju, nude nešto što je neostvarivo. Zarad samo lične promotivnosti i očuvanja tih nekih, što bi se reklo, grupno-svojinskih, što bi rekli marksisti, grupno-svojinskih odnosa. Znači, mora se sačuva nomenklatura. Šta ima čovjek običan od toga? Ništa. I pre 100 godina, i pre 80 godina, i pre 500 godina, običan čovjek je žrtva nomenklature. Ostavi mu se mali životni prostor da preživi. I da se neki malo bore. Ti koji su se malo borili, mi ih pamtimo i danas. Martin Luther, koga smo spomenuli. Ajde sad da ne spominjamo umetnike koji su ostali zapamćeni. Koliko papa sada neko može da nabroji da ih se seća iz srednjeg veka? A da ne pišemo da ne može da ih nabroji u kontinuitetu ko je koga smenjivao. Znači, znaš, ja tražim kad gledam Vesti iz sveta, razne emisije na netu, tražim nešto što mi dopunjava moje saznanje. I da u najbukvalnijem smislu vidim nečije reakcije na neke stvari i da to bude neka mala pouka za mene. I vodim i te beleške, zapišem sebi to. Zadnjih nedelja, sad ću da ti ispričam, imaš klipove na netu, kraljičina garda ispred Bakingemske palate u onim mundirima. Odgledao sam prvo jednu dokumentarnu emisiju o njima, polusatnu, kako se biraju vojnici iz elitnih pukova. Znači, nema konkurs. Hoće da budeš stražar u crvenom mundiru i sa onom medveđom šubarom. Ne bre. Profesionalni vojnici koji se biraju. Prolaze ozbiljnu obuku. Rigoroznu. I imaju pravila službe. Jedno od pravila službe je da ne komuniciraju sa posetiocima. E sad. Posetioci. Sad gledam klipove sa idiotima iz sveta celog. Ne iz Britanije, iz celog sveta. Na konju sedi stražar, a pored njega tabla ne prilazite konju, može da vas ugrize ili ritne. Znači, ej, ovolika tabla, ne može da je promašiš. Svake 3 sekunde prišao neki idiot ili neka žena da gladi konja. E, onda imaš scene ovdje. Po pravilima puštaju decu da pomaze konja, to je u redu. Konj je dresiran, bre. Ali to su borbeni konji. Oni se koriste u demonstracijama. Dresirani su, bre, da šutiraju demonstrante. Znači, ej, to je opasna zver. Ne, ljudi ne razmišljaju ni o čemu. Uzeo je konja za dizgine, ludak, da ga slikaju. E, tad reaguje ovaj koji sedi na konju. Glas ima 50 decibela. Pusti di dizgine, kad se je prodro, ovaj je skočio 3 metra od straha. E, misliš da je to uticalo na druge? Ne. Evo nova grupa. Žena, isle, konj se okrene, ugrize za rame. E, otrčala je tamo, trljala rame, okupilo se, čekaj bre, gledaš tablu? Ne gleda. I sad šta? Onda su izmontirali u 15 minuta te elemente kad konj ugrize. Bilo je 10 ugriza. Alo bre ljudi, šta je bre vama u glavi? E sad, to znaš, sem što ovi sede na konjima, ima onaj koji ide i hoda, isto komplikovan, ima onaj metalni grudni oklop, ima šlem metalni. Pazi, to opreme 7-8 kilo.
ide sa sabljom, ide, obilazi. Evo budala. Teo da ga zagrli. Kad je dreknuo na njega, ja mi znam, ovaj doživao srčani udar od straha. E sad, to je slika naravi ljudi koji ne. Šta sam teo da ti kažem sada? Gledaj ovako. Stoji taj stražar i ne trepće. I stanu i pored njega, slikaju se. Prilazi otac i dečak koji boluje od Downovog sindroma, to se vidi. I stanu ovako, metar od njega, vojnik stoji. Sad moram da ustanem da ti pokažem. Vojnik stoji, a ovde stoji dečak i otac. A vojnik uradi ovo. I priđe dečaku. Završi se snimanje, vojnik se vrati nazad. Potpuno drugi odnos prema deci. Šta to govori? To je ozbiljna služba. Možemo mi da mislimo o njima šta hoćemo. Možemo pričamo da je kraljica bila gušter, ajmo bre, ne lupetajte. Ali ti vidiš snagu imperije čak i danas. Kroz ovaj ritual. Nije to samo paradna garda za turiste. Ne, oni su telesna garda bili. I verovatno su sada i dalje porodici telesna garda. Znači, možda sam ugnjavio sad gledaoce ovom pričom. Šta hoću ti kažem? Ilustrovao sam primer da sa 90% čovečanstva ne možeš da se dogovoriš. Ni o čemu. A niti ih neko nešto pita. Pa ni. Nameću se stvari koje moraš da prihvatiš, trendovi. Ali nema, znaš, to je samo moć. Kao što je ovaj konjanik ima moć. Ima dozvolu da te njegov konj ugrize. Alo, pa ti sad dođi da muljaš konja. Pa što da te ne ugrize? Pa znači, s te strane, moraš da znaš gde ti je mesto. Kada posmatramo ove fenomene na nivou politike, meni je to strašno čudno sve. Ne mogu da pojmim toliko iracionalnost više. Znači, meni smeta, možda sam ja drugima smešan, možda sam ja iracionalan, možda meni kažu, čuo sam nedavno priču da sam peder. Zato što sam u vrhu templara i veliki majstor, ne, oni su svi pederi, znaš, ne možeš drugačije da postaneš, alo bre, meni ne možeš da, znaš, ne možeš da me povrediš. Pričom, ženska osoba je u pitanju, znaš, to što ti misliš da ti znaš, nemaš pojma ni o čemu. Svi znaju sve o templarima, većinu kad sam pitao šta ti znaš o templarima, svi znaju sve. Ja kažem, jesi ti templar? Kaže, nisam. Pa kako ti znaš šta se dešava u templarima, insajderske priče? Kako ti znaš? Čitaš na internetu. Pa to spremio bre obaveštene službe za idiote, za ovih 90% čovečanstva. To je pakovanje na internetu. Internet su izmislile službe za totalni mind control. To je deo duboke države koncepta kontrole čovečanstva. To je osnovna funkcija bila. To što sad tu ima kulturoloških sadržaja, to je fenomenalno. Nađeš knjigu, gledaš koncert. Ja bih volao da odem na neki koncert ozbiljne muzike ili da odgledam neki dobar balet, ali nemam resurs da odem. Nemam lovu da odem negde. Nemam vremena da odem. Znači, biraš ono što ti treba. I učestvujem na tim istim mrežama. Sa onim što ja mogu da ponudim. Nisam opterećen koliko to ljudi gleda, a i gleda. To sam aktivno počeo da radim 2016. A snimao sam emisije pre toga, ohoho. Od 2016. do kraja prošle godine te moje emisije su imale 16 miliona pregleda ukupno. Kad to podeliš na 8 godina, 2 miliona pregleda godišnje. Znači, odgovornost moja postoji. Ne mogu sebi da dozvolim da pričam ko ješte. Ne mogu da pričam neproverene priče. Ne mogu da vređam niko. To ne bih, zbog kućnog vaspitanja, ne bih vređao nikog
na nivou kako vređaju neke ljude ovde iz politike. Naravno da ne bih spomenuo nečiju porodicu u bilo kom kontekstu šta god ja mislio o nekom čoveku. Porodica je zaista svetinja. I tu ne smeš da dirneš iz sopstvenog osjećanja moralnosti. Sve ostalo, kako suština je u komunikaciji, ili tako, slažeš se. Komunikacija je vrlo komplikovana stvar, iako je prirodna. Imamo čulnu komunikaciju, imamo sigurno i mentalnu komunikaciju, možda je nismo svesni, ali dešava se. Energetsku možda. Da, i energetsku obavezno, i kad se dodirnu dve aure. I kad... Znači, čovek je složeno biće. Šta kvari složenost? Neadekvatan um. Neadekvatan način razmišljanja. Čovekom kroz um haraju najniže strasti. Na nivou strasti čovek je životinja. Zato što je to ponašanje iracionalno. Neću da pričamo o kriminalcima i o nedostatku nekog gena ili nedorađenog programa, jer je to posljedica te nedorađenosti. Znaš, izuzimajući Mengelea, svi ostali su prirodni ludaci. Na nivou planete Zemlje. On je bio kosmički. On je bio metalud. I to ne može da se podvede pod psihijatrijsku definiciju šta znači kad je neko lud. Ne, on je bio nešto, on je bio vanzemaljac, znači. I taj pokušaj da napravi plave ljude, ljude plave kože, kao što je Šiva, to su bili njegovi eksperimenti na deci, blizancima i tako da. Uopšte, poverovati da u kratkom roku možeš da promeniš genetiku čoveka i tako dalje, već sumno, suludo, ali somnobulno je i to što je on to radio i imao rezultat. Ne sme niko da prizna. Genetika 21. veka je počela sa Mengeleom. Sa eugenikom, u stvari. To je samo drugi naziv za eugeniku. A to ne pričamo pre toga, naravno 100 godina još pre toga. Galton. Darwinov sin, odnosno nečak njegov Galton, sve je krenulo od tamo. Ali to je danas nekako kroz transhumanizam u stvari se kanaliziralo. Pa to su sve stvoreni trendovi. Znaš, neko je zaista poverovao, to kad sam davno pričao sa nekim ljudima koji, žao mi što sveštenici slabo poznaju Apokalipsu. Znaš, to je ključna knjiga. I ona nije kanonska, ona ne spada u kanonske knjige, jedva je ušla, ili tako, u Bila je borba, da. Da. Zato što je to gnostička... Kabalistički spis, možda prvi. Tako je, tako je. Što samo pokazuje da je i Isus i apostoli bili inicirani u ozbiljna znanja, koja ne mogu da se pročitaju u evanđeljima. Ti imaš daleke odbljeske kad čitaš Tomino evanđelje, koje nije kanonsko zabranjeno, tako reći. A možda je prvo, kad se gleda, možda je prethodilo svim ostalima. Da. Sublimne filozofije, koje je iznad obične religije. Ti znaš da onu čuvenu, onaj aforizam, Bože, spasi nas od religije. Znači, ovo je meta znanje. Kada bi se otkrili pravi ključevi za to znanje, a moraš da budeš iniciran u nešto gde čuješ takozvano zabranjeno znanje. Nije ono zabranjeno za inicirano, ono je zabranjeno za laike koji su van onih koji treba da prime znanje. Najveća ludost, nekako je to sve negde pogrešno začeto, pa pogrešno izraslo. Hermes Trismegistus je najznačajniji hermetičar zapadnog sveta,
njegovi spisi su iz starog Egipta, dobro. I sve bi to bilo sjajno da te spise nije pisao genijalni čovek koji se zvao Pico della Mirandola, koji žive u vreme renesanse. To je bilo to, znaš, Medici je dao silne pare da se kupuju rukopisi, svici, da se donose iz Grčke, iz Aleksandrije, da je god ih nađeš. I par pametnih ljudi to čitalo, Pico della Mirandola je Hermes Trismegistus, umetničko ime. I šta sad vi ćete kažete? Pade u vodu cela konstrukcija. Kakav bre Egipat, alo? 16. vek, 15. vek, 15. vek. Znači, znaš, kad budemo dovoljno pošteni i pojedinačno i kolektivno prema znanju, onda ćemo izbeći velike zablude, velika neznanja, velike promašaje, jer tu niču lažne teorije koje se razvijaju i onda kad dođu u 20. i 21. vek ti imaš jednu eksploziju neznanja koje se potura kao znanje. Moramo se zapitamo samo ko forsira neznanje umesto znanja. Naravno, oni koji imaju interes da manipulišu ovima koji će to da prihvate na jedan, bez dileme. I tužno je što se time bavi država, crkva, ekonomija, sektor, aj kažem, neprivredni, razna društva. Sve je strašna potreba za manipulacijom radi osvajanja moći. Da držiš nekoga u potčinjenosti iz bilo kog razloga. Razlozi su ili jedinačni ili složeni, mi smo i dalje robovi, oni koji imaju moć nad nama, je li tako? Ne moram da nosim metalnu ogrlicu ko u doba Rima da se vidi da sam rob. Danas odeš u banku i tražiš moj bonitet i vidiš da sam rob. Znači, kako prevazići tu priču? To je tema koja me kopka već dugo i mislim da ću se tim razmišljanjima baviti do kraja života u ovoj dimenziji. Dolazim do zaključka da je nemoguće promeniti postojeći sistem razmišljanja i postojanja. Nemoguće. Pogotovo ne iz jedne stajne tačke. Jedan čovek ne može da promeni ništa. Može u svom bliskom okruženju kod par ljudi koji ne mora da budu čak ni rodbina. Ajde, kažemo, drugovi iz detinjstva, pa se družimo 50 godina. Pa usvojimo nešto, on kaže, jeste, to može da bude. Znaš, negde je ostalo sitno seme. Na globalnom nivou nema ni jedne šeme ponuđene koja je u korist čovečanstva. Nema. Sve je samo destrukcija, zloupotreba i kontrola. Šta je ponuđeno pozitivno da čujem? Ako ti padne nešto na pamet ovog sekunda. Pa ne pada mi ništa na pamet, zato što i ove teško elite... Teško je naći šta bi bilo. Pa i ove elite koje nisu sa zapada, koliko ja vidim, razlog njihovog sukoba je u tome što oni hoće da budu sa zapadom, ali da im zapad ne naređuje. Znači, oni jednostavno, nisu oni protiv globalne agende, nego su protiv da i oni budu robovi te agende. Koliko sam ja vidio ovi drugi centri noći. Sa maštom da uđu u upravljača jednog dana. To je to. Gledaj, da li se ostvarilo, evo, u 2000 godine, i kad smo već dodirnuli temu hrišćanstva, koliko ljudi se zaista pridržava onoga što je veliki učitelj rekao. Pa crkva se ne pridržava Isusovog učenja. Da ne analiziramo sad to, možemo napravimo jednom neku priču samo na tu temu. Šta je crkva hrišćanska izigrala od osnovnog učenja Isusa Hristosa i čak promenila priču u njenu suprotnost? To su strašne stvari. Pa ima ona anegdota kad se Isus pojavio i vide neki čovjek propovjeda, neki se smiju, neki ga podržavaju,
neki se rugaju i tako, i zovu oni tamo lokalnog biskupa da vidi da li je to Isus ili nije. I on kaže, ovo je prevarant, odmah s njim u zatvor, i uzmu oni njega i odvedu ga i zatvore ga u crkvu. Isus kaže, kako me nisi prepoznao? Kaže, prepoznao sam te ja odmah. Kaže, o meni je najsigurnije kad si ti meni pod ključem u crkvi i kad ne ideš nigdje napolje od toga. Da, kvarišem. To je to. Znači, oni Isusa drže pod ključem. Znaš kako? Ja se zaista duboko pridržavam onog postulata da je Bog u srcu svakog čoveka. I taj osnovni princip ljubavi, bezgranične, sveobuhvatne, je zaista smešten negde u srce. Stari viteški redovi su znali jedan neverovatan. Došli su zaista meditacijom i slušajući neke starce u pustinji i tako dalje. Ja mislim da se i moderno monaštvo u nekom dobrom obliku pridržava toga. Čovek sem fizičkog srca ima i duhovno srce. Jedno preko drugo. Meditacija ide na duhovno srce. Kad monah se povuče i meditira, meditira na duhovno to srce, znaš, hridaja. Mora da izvuče tu snagu, jer to je božanska energija. Znači, kako danas modernog čoveka, zaluđenog telefonima, medijima, pogrešnim vrednostnim sistemom, šta je danas važno imati ili biti, da ga vratiš u neku priču koja bi njemu bila velika korist. Što kaže, ti si bre budala, beži bre, kaka bre, meditacija na duhovno srce. Ti si bre lud. Znači, znaš, izgubile su se pozicije iz kojih si mogao da pozitivno utičeš na čovečanstvo, na ljude. Nema ih. Crkva se danas, vidim, bori, takmiči se sa medijima u privlačenju vernika. Šta će to tebi? Šta će tebi priča, volim gejeve, može sve? Ne može, bre. Jer rušite osnov svog duhovnog razloga zašto to radite. Oni su tu da budu nekakva savjest čovječanstva, a ne da podilaze... Da budu uzor. Ali čovječanstvo to neće. Moralnog lika... Čovjek kaže, ne. Vi ste medijski, interesuju vas rejting, koliko ovo, koliko ono, alo bre, šta je s vama? Ali čovječanstvo to neće. Ja sam primijetio da ljudi ne vole da crkva prednjači u tim nemoralnim pojavama. Oni hoće da imaju neki glas koji kaže šta je dobro, šta je loše. Zato što se u njima budi nešto iskonsko. Ne mora da budu pripadnici crkve i da idu u crkvu da pokazuju kako vole Boga. Ne, ne, ne treba ti to. Ali negde taj moralni kodeks postoji u većini ljudi i on je zaista božanski, jer je od Boga. Nije od preduzeća za pružanje verskih usluga, nego je od izvora. Izvor ti daje taj razlog postojanja, daje ti matricu postojanja. Ta Božja iskra je božanski dah upućen tebi i tebe baš briga. Loše će da završe svi takvi. Znaš, ja nisam nikakav prorok da ja sad nešto pričam ja iz neke pozicije. To je logika, to je čista logika da čovjek vidi kuda idu. Zato što ja sam gledao ove protestantske crkve po Americi, sve one koje su ušle u taj kompromis sa svijetom, koje su izvijestile LGBT zastave i tako dalje, one su se osipale. Znači, islam danas na zapadu ima daleko veću privlačnost zapadnog čovjeka, jer islam zna ko je i šta je i čuva još nekakve principe koje je kršćanstvo izgubilo. Pogotovo zapadno kršćanstvo. Istočno je u tom kontekstu samo manje loše nego zapadno. Zapad je dalje odmaklo u propast i onda ako se istočno kršćanstvo upoređuje sa zapadnim, onda je ono bolje. Ali kad se upoređuje po Isusovim kriterijima, onda i ono isto više ne valja. Mada kažem, te sve destruktivne pojave su tamo daleko gore, jer ja sam studirao tamo pa sam gledao na svoje oči kako se to iz generacije u generaciju, iz godine u godinu, kako je to propadalo. S jedne strane imali smo medije
koji su jedva dočekali da te skandale iz crkve, pedofilske i druge, potenciraju. S druge strane smo imali crkvu koja je to radila. Znači, koja je, tako da je to u stvari jedan brak koji je kod ljudi rušio tu neku ideju. Ja se sjećam jedne emisije pred 20-ak i više godina. U Hrvatskoj se pojavio neki sektaš koji je došao na televiziju. Ljudi su se masovno javljali i kritizirali ga sa pozicije kršćanstva. Danas, kad bi se taj isti čovjek pojavio, možda bi imao i više simpatizera nego da preko puta njega sjedi svećenik. Sad je pitanje da li je to samo do medija ili je crkva kriva što nije, što je isto tako stvorila sliku, jer da nije bilo tih skandala, mediji to ne bi mogli eksploatirati, ali vidimo da čovječanstvo ostaje bez kompasa. Pa upravo je to. Znaš, crkva koja je mogla da ostane moralni uzor je u vekovima, pa samo uzimamo zadnjih 400-500 godina, izgubila taj tu energiju da promoviše svoju osnovnu funkciju. Polako je pod pritiskom laičke države počela da prihvata kompromise, ovo što si i rekao, počela da se uključuje za svoj probitak u nešto što je ne pripada. I postalo je kršćanstvo ovo današnje, palo religija slabića. A ti pričaš o viteštvu. Pa viteštvo je izašlo iz kršćanstva. Kršćanski vitezovi su bili znači najveći ideal Evrope. A danas smo dobili da je kršćanstvo, što je rekao jedan pravoslavni monah, čim ti neko kaže ne osuđuj, znaj da je taj agent Soton ili Antikrista. Ne u smislu da je osuđen čovjeka, nego da osuđujemo pojave, da kažemo to jednostavno u društvu nije dobro. Kad se javio neko od kršćana da osudi recimo sve ove negativne pojave koje se dešavaju, nego su stalno u nekoj defanzivi i stalno daju sliku tog nekakvog sentimentalnog, nekakvog patetičnog kršćanstva, nekakve ljubavi. Ljubavi u stvari to nije nikakva ljubav. Znači, gdje je taj duh onih kršćana koji je bio viteški duh, herojski duh? To nije bila religija slabića, da je bila religija slabića ne bi opstala. Jeste, slažem se potpuno sa tobom. Zato što, i menjao se, pazi, menjao se karakter čoveka kroz epohe. To isto mora negde da se uzme u obzir i da se pokaže jedna mala tolerancija. Gledaj, kad je po meni zapadno hrišćanstvo počelo polako da popušta, upravo posle krstaških ratova, templari su otišli u svetu zemlju kao elita vojske. Pa pazi, kad pročitaš podatak da u tih 200 godina koliko su bili tamo plus minus, nije na vrhuncu moći, znači sredinom 12. veka je bilo samo 12.000 templara. 12.000. Ali, što bi rekao jedan moj drug padobranac iz 63. Da, ali on je mogao da se upusti u borbu sa 100 ljudi, kao što i danas padobranac 63. padobranske po obuci može da savlada 100 nekih ludaka koji su uzeli neke tandžare i hoće nešto da urade. Znači, međutim, znači ta totalno posvećena vojska dođe na Bliski istok i počinje da se upoznaje sa duhovnim nasljeđem Bliskog istoka. Otkrije geometriju, matematiku, potpuno novo, medicinu. Pa do 11. veka jedini lek zapadne Evrope u medicini je bilo puštanje krvi i molitva. I ovi sad dolaze tamo i otkrivaju medicinu koja pravi lekove, koja identifikuje bolesti. Znači, nije slučajno da su templari postali gnostici. Hrišćani gnostici. To je bio strah Vatikana da će jedina stajaća vojska tog doba, 12. 13. veka pa do početka 14. do 1307. Imali su svoj novac, bili izuzeti iz plaćanja poreza. Imali, bili jedina stajaća vojska. Imali svoje sveštenstvo. To je bio opasan rival. I to saznanje, da ne pričamo, su donosili i stare rukopise i otkrili neverovatne stvari. Evropska trgovina je procvetala kad su počeli da pristižu začini sa
iz Kine, iz Indije, iz Azije. Znači, taj sudar koncepcija ti imaš i danas. Zapad istog doživljava kao neprijatelja, ali tako? Ideološkog neprijatelja, pa samim tim i neprijatelja za sve drugo. Ali nema ideološkog neprijatelja. Današnja Rusija je isto što i vi. Gde je razlika u ideologiji? Pusti me korporativnu državu staljinističkog tipa. To su bile uslovnosti koje su morale da se sprovedu, da se opstane posle Prvog svetskog rata i posle Drugog svetskog rata. Staljin je imao protivnike u ogromnoj strukturi Hazara, Trockog. Obračun sa Trockim nije obračun sa jednim neistomišljenikom. To je obračun sa strukturom koja se izgradila nevidljivo iz čista mira. I koja danas vlada zapadom. E, prezidijum, taj prvi, ako sećaš, to si čitao sigurno video 100 puta, prezidijum Centralnog komiteta Sovjetskog saveza. Jedan Rus, jedan Litvanac i sve ostalo Jevreji. To je slučajnost. Je li tako? A svi su uzeli pseudonime ruske, da ne budu prepoznati. To ti je ta mimikrija socijalna najopasnija radi ostvarenja nekog plana. To ti je priča i o Rothschildima u zadnjih 300 godina. Svaki od njih je, sem ovi koji su se ženili, imao po 10 legalne dece i 10 vanbračne dece o kojima se vodilo računa da se jednoga dana kad stasaju, izguraju na važna mesta u carevini, u bankarstvu, u trgovini, a da se ne nose isto ime i prezime, ali se za njih zna. Franjo Josif je imao 28 vanbračne dece. Tito je jedan od njih. 28. Znaš ko mu je polubrat po ocu? Miroslav Krleš. To se znanje. Sad pričat ćemo, bit će prilika. Šta hoću da ti kažem? Ne možeš da spoznaš šta se sve dešava, je li tako, oko nas svakog trenutka. Nema tog evidentičara koji može da prati, da prosuđuje, procenjuje, arhivira i sad pravi će... Ne. Previše je veliko, previše je usložnjeno. Ti gledaj koje probleme ima čovečanstvo od trenutka kada je identifikovano da takozvana duboka država je zapravo hidra sa 1000 glava koja mora se zaustavi. Znači, zato što je udarila na najosjetljivije delove života ljudi, na zdravstvo. Svi mi imamo strah od bolesti, jel tako? I od smrti, ko ima strah od smrti, to je isto najveći broj stanovnika u svetu. Koji god religiji da pripada, bez obzira koliko je život težak, on je lep. Zato što ima svoje lepe strane. Život u trodimenzionalnom svetu. Gledaj ti kako to, taj duh Mengelea, kako bi se rekao, duh zlotvora koji mrzi čovečanstvo, je krenuo kroz nepostojeću bolest. To je koncept osmišljavan decenijama. Osmišljavan kao vojni program. Ja sam više puta prozvao srpske epidemiologe i ove i one koji su nam nametnuli takvu torturu u vreme korone, da vas čujem sada kad je na sudu dokazano da je to vojni patent Pfizer, počeo se pravda nije to naše, da ne mi plaća odštete za umrle teško povređene od vakcine. Ne, ne, to nije naša vakcina. To je vakcina Pentagona, mi je samo punimo. A jele, pa od kad Pentagon pravi vakcine, kako to može se zove vakcinom? To je bojni otrov. Element biološkog rata.
Protiv koga je uperen? Protiv celog čovečanstva. Ajde sad, pametnjakovići od pre dve godine, izađite sad na televiziju da čujem vaše objašnjenje. Sad su izašle analize. Sad su neki Nobelovci radili analize, pustili to u javnost. To imaš na američkim ovim mrežama. Ja sam skinuo stotine i stotine tekstova, intervjua. Sad bih mogao napišem knjigu o koroni od 500 strana, nemam vremena. Ali, da vas čujem sad vi koji ste... Gde ste vi što ste zaveli vanredno stanje? Da čujem vas. Ste rekli, pogrešili smo. Ne, nisu rekli. Gde je izveštaj Ane Brnabić građanima Srbije? Koliko je novca potrošeno u koroni? Iz kojih budžeta? I šta ćete sada da radite sa neiskorišćenim respiratorima? Ima nekoliko stotina neraspakovanih respiratora kupljenih u Kini, kupljenih ovamo. Šta ćete s tim? Ti moraš bi da podneseš budžetski izveštaj. Potrošili smo 500 miliona evra, od toga je nefunkcionalno 100 miliona evra. Sad ćemo da imamo šta ćemo s tim. Pa pokloni bre nekom, bre nekoj sirotinji bre u Aziji, u Africi, bolnicama, pokloni. I milioni vakcina koje se uništavaju, što opet košta. Pa pokloni to bre. Priznaj da ste se iz straha loše procenili. Što mene plaši. Vi ne smete da osjećate strah kao običan građanin koji sedi kod kuće, deda Roza i gleda televiziju i plaši se svega. Jer ti mora da imaš odbrambeni mehanizam baziran na znanju, obuci, prolaziš ne. Ne, ja lepim plakate, a sad ću da budem ministar zdravlja. Ne može, bre, ne može. Znači, kod nas se politička karijera pravi ovako. Ja imam ljude, poznajem ljude u ministarstvu inostranih poslova Srbije. Imaju rang savjetnik ambasador. Nisu mu dali jednu ambasadu u inostranstvu. Dva strana jezika. Znači, ispunjava sve minimalne uslove. Visoka stručna sprema, specijalista za Evropsku uniju, završio, bio gost na onim godišnjim seminarima političke organizacije Evropske unije. I još uvek sedi ovde kao ćata u Ministarstvu inostranih poslova. Ko su ambasadori? Znaš, ljudi sa lažnim diplomama. Znaš, to je njihov problem. Imaju lažnu diplomu fakulteta, ali nemaju pravu diplomu srednje škole. I ti ljudi su ministri, ima takav jedan u vladi. Alo, bre, ljudi. Ima tako i u Hrvatskoj. Evo, jedna od kandidatkinja za premijerku nije mogla naći svoju diplomu, kaže na fakultetu da je izgubila. Odnosno da su izgubili i da je nemaju u evidenciji. A očekuje se od nje da bude možda premijer posle, ne ovog, znači ne Plenkovića, eventualno toga, a vodi jedno od najjačih opozicijalnih stranaka. A meni je tu interesantno da li Srbija ima svoju službu, recimo obaveštajnu, koja je, kad je krenuo sve ono u Italiji, pošto ima jako puno ljudi, tako radi Mosad. Mosad ima svoje građane koji ne rade za novac, nego rade iz patriotskih pobuda. Da li je služba u Srbiji kontaktirala te ljude da vide da su te bolnice bile poluprazne, da su se lažno prijavljivali slučajevi radi sredstava Evropske unije, jer ja sam dosta u Italiji pa sam vidio šta je sve tamo bilo. Znači oni su svaki slučaj smrti i svega prijavljivali pod koronu da bi što više novca izvukli iz Evropske unije. Da li su oni imali svog čovjeka tamo na terenu? Evo, ja sam bio gore na jezeru Como, vozio sam se i čovjek mi iz talijanske tablice, maše da stanem i kaže ja sam ovdje doktor medicine, Srbin, radim ovdje, gledam tvoje emisije. Znači, da li je srpska služba tog čovjeka kontaktirala i pitala ga je da li se tamo nešto dešava ili rade po diktatu ambasade kao što se radi u Hrvatskoj? Ne, američka ambasada izda kako se radi i oni tako rade. Nekada, ali ne u davnoj prošlosti, kad spominjemo srpsku službu. Svaka služba se sastoji iz dva nivoa.
vrhunskih operativaca i birokratskih šefova koji hoće da se bave i politikom. Nekada, kad sam ja bio mlad, imao sam dosta drugara koji su radili u državnoj bezbednosti i dočekali penziju i tako dalje. Kakvi su to bili profesionalci, ja nešto malo znam o njihovom radu i tako. Znaš, malo je takvih službi bilo u svetu, malo. Ti danas više ne znaš po kojim kriterijumima su ljudi primljani u BIA, znaš, po partijskim linijama. I dobio odmah odgovornu funkciju. Ne zna osnovne protokole funkcionisanja službe. Znači, ni za jednu službu, to je smrt za svaku službu. Da profesionalci slušaju i izvršavaju naloge ljudi koji su došli iz neke parapolitike, poluobrazovani o radu službe, ne znaju ništa, ali su na kopči sa glavom. I kako kaže glava, tako fikusi klimaju. Jeste. Znači, to je opasno za takvu zemlju gde se služba rastače jer je u nju uveden neprofesionalni rad. To su pretrpele sve službe bivših republika Jugoslavije. Taj, naravno, i sa pritiskom spolja. Ali je neprihvatljivo kad ti saznaš, čuješ da se pojedinci u službi bave čak i kriminalnim aktivnostima. Štite kriminalce. Učestvuju u njihovim poslovima, daju logistiku, javljaju kad se priprema akcija, kad se sprema hapšenje. Znači, bilo je i takvi slučajeva. Ono što je strašno, ovo što si ti rekao, vojska i služba mora da budu bazirane na patriotizmu, inače ne postoje. Jedno je struka. Teška služba, rizici. Analitika. Sve to, zato imaš beneficiran radni staž. Da budeš ipak pošteđen, da dočekaš neku penziju. A drugo je tvoje duhovno stanje, tvoje osjećanje pripadnosti nekom narodu, i ti moraš da imaš usađeno u sebe mehanizam koji ti objašnjava tebi lično šta ti braniš. Ne može dođe ministar odbrane da mi kaže šta ja branim. Ne može da mi dođe šef policije koji ne zna da govori, ima 200 reči, da mi kaže šta je moj posao. Ti meni ne trebaš da objašnjavaš šta ja radim. Ja sebi moram da kažem. Ti si vitez ovde, isturen. Braniš slabe, nejake. To je suština viteštva i pre 800 godina i danas. Mora da budeš vitez u duši. A može posle da sediš i na konju, a i ne moraš. Ovo je ključno pitanje, šta srpska služba brani. Da li brani vlast, da li je ispostava neke zapadne službe ili brani Srbiju. Ako brani Srbiju, evo ja bih ovdje, da već idemo malo prema kraju emisije, poslao jednu poruku, pošto je Azerbejdžan u 30 godina vratio svoje Kosovo, mada to nije Kosovo, jer ono nije sveto za Azerbejdžance, Nagorno Karabah. Da li postoje ljudi iz BIA, iz think tankova u Srbiji, ako ima takvih, koji su otišli u Azerbejdžan i proučili do detalja na koji način je Azerbejdžan vratio Nagorno Karabah, kako je sklopio saveze sa Rusijom, sa Turskom, sa Izraelom, kako je neutralizirao Evropu preko plina i kako je dogovorio s Amerikom i kako je vratio u par dana praktično bez prolivanja krvi nešto što je u krvavom ratu izgubio. On je to ratno izgubio jer meni su njih pobjedili i dotukli su ih do nogu u onom ratu prilikom raspada Sovjetskog saveza. Samo 30 godina kasnije jer meni su u situaciji da mole i da ovo ostane, da to naše gledalci shvate, to je kao da bi sad Srbija vratila Kosovo, a onda dođe Rama pa moli i kaže pustite nam Skadar, Drač i Valonu za Kosovo u redu, samo nemojte dalje. Da li postoje ljudi koji su tišli tamo i analizirali na koji način su Azeri, pa nisu Azeri valjda pametniji nego Srbi, uspjeli vratiti to svoje oteto Kosovo? Pazi, to što se desilo u Azerbejdžanu, to nije zbog toga što je to moćna država, nego što je to dat pristanak Putina da se to desi.
Znači, to je suština priče. Jermenija se okrenula protiv Rusije. Sa Pašinjanom još. I sad je stigao konobar da naplati, da kaže da imamo šta smo imali. Sad je Fajron, taj marš napolje. Znači, nije dobar primjer za ovo, da li bi srpska služba trebala nešto da nauči baš tamo. Ne. Srpska služba je bolja nego što iko može da pretpostavi. I to je dobro za Srbiju. Zato što, kako da ti kažem, i u Titovo vreme je postojala služba unutar službe. Vojska imala vojne pošte za koju je neko u generalštabu znao da postoje. Državna bezbednost je imala odelenja za koje niko nije znao da postoje. Ko su članovi? Šta su resursi? Koji su zadaci? Znači, svaku službu drži služba unutar službe. Ne unutrašnja kontrola službe, ne. To je deo ovog oficijelnog dela. Rat u Gazi, ja misliš da vodi Netanjahu i Izraelska država? Ne. Vodi Mosad. I svojih planova. Rat će da se završi kad Mosad bude rekao, je sad je vreme da se završi. Oni su znali za taj napad pred godinu dana još. Ma, sve je jedna velika šahovska igra. Znači, političar nikad nije ključ ni jedne igre. Nije. Tito je dobijao svakog jutra izveštaj bezbedonosni šta se desilo u svetu, šta se desilo u zemlji, crveni bilten. Dok je bio 60. i 70. godina u mentalnoj kondiciji da upravlja Jugoslavijom, dobio je pravi izveštaj. A onda je malo po malo počeo da dobija frizirane izvešte. Da bi zadnje godine svog života dve ili tri proveo u kućnom pritvoru nomenklature Stane Dolanc i ekipa. Tako ti je i u službi državne bezbednosti. O tome šta će nekome biti pokazano ili rečeno, odlučuje uglavnom šef analitike. Koji je valjda u nomenklaturi treći čovek svake službe, znači vrlo moćan. Sad, znajući neku strukturu u našoj službi, mislim da se šef analitike ne pita ništa. Pošto je takva osoba dovedena. Ali sigurno ima jakih operativaca, oslonjenih i na one koji su bili u službi i pre 20 i 30 godina. Jer te veze se nikad ne kidaju. Ti imaš konsultante i poznavaoce koji su tu oko tebe. Sad ti se pojavi neko ime Pera Perić. Nemaš pojma, ti si tu 2 godine, 3 godine. Pa zoveš kolegu koji ga je hapsio pre 30 godina. Kaže, ja, ono, bitan ga. Sad ću ti kažem sve o njemu. Postoji i taj nivo komunikacije. Na stranu službena arhiva dokumentacije. Služba koja može da održi tu spregu u zemlji i inostranstvu. Nekada jugoslovenska služba i vojna i civilna imala jaku mrežu u celom svetu. O Evropi da ne pričam. Pa to je bio razlog što je Njemačka tražila Perkovića i Mustača da vidi ko iz BND-a surađivao sa DB-om. Ali, staro pravilo. Ako si ti operativac odavde koji ima nekoga tamo na vezi, to znaš samo ti. Nećeš pričaš u drugovima iz kancelarije koga ti vodiš, ko tebi šalje informacije. Čak i kad odeš u penziju, ako je taj izvor relevantan, ti nastaviš sa njim da radiš, i ako ne ideš u kancelariju. Znači, to su ozbiljne složene priče. Ozbiljne službe funkcionišu na tom nivou. Ozbiljne službe imaju svoje prihode, ne iz budžeta, da je sad je ova godina je bila loša, sad ćemo smanjimo budžet. Pa možda smanjiš budžet kulturi,
onda moraš smanjiš budžet državnoj bezbednosti. E, državna bezbednost je još u Titovo vreme bila postavljena tako da bude autonomna. E, imali su svoj novac, račune bankama po Evropi, zlato, šta god da su radili. Šverc cigareta u Italiju nije radila sicilijanska mafija. Radila JNA 60. godina još. Pa iz čega crni budžeti pravimo podzemne aerodrome, svaki košta 5 milijardi ondašnjih dolara. Danas ne može da se napravi. Nema resurs. Ne može Amerika da napravi aerodrom kao što je Krivolak u Makedoniji. Dobro, za ovaj u Bihaću su Amerikanci dali ovaj novac. Ali je Zaruš? Da, znam, ali ne znam to je ključno pitanje. Odkopaju. Ne zna se šta je do... Da li bi Jugoslavija, da li bi se onda Jugoslavija raspala da to služba nije htjela? Ne, to je dogovor međunarodnih faktora. To je dogovor međunarodnih faktora i neki tajni protokola potpisanih već verovatno još u Titovo vreme. Da, ja sam dosta proučavao onu operaciju Štit iz januara 1991. i to s akterima i sa jedne i druge strane. Znači i one koji su bili oko Tuđmana i one koji su bili oko Kadijevića i svi kažu praktično da je Kadijević u zadnji čas spriječio hapšenje od Tuđmana pa na 300 ljudi na niže. Yes. Ovaj, da su već krenuli i Predobranci i ova gardijska brigada. Gardiste je ovaj, vodio čak Šljivančanin i da je Kadijević spriječio jer nije dobio zeleno svjetlo niti u Americi, niti da. U Rusiji za taj jedan državni udar. A drugi državni udar, isto tako interesantan, je bio onaj ovaj, kad je Marković pokušao ovaj, zajedno s Tuđmanom, pa je Tuđman tu u zadnji čas odustao kao da se ponovo napravi nešto kao u Drugom svjetskom ratu, da Hrvati vode tu Jugoslaviju koju su stvari drugu Jugoslaviju vodili Hrvati. Ali meni je to interesantno jer smatram da, bez, da je služba bila toliko jaka da bez njezine dozvole ne bi nikad došlo do rušenja Jugoslavije. Vrlo je teško u Evropi izvršiti državni udar. Upravo iz ovih razloga o kojima ti govoriš, zato što je Evropa mehur od sapunice. To sad vidimo. Nema ničeg u Evropi što je vredno i što je trajno i što je stabilno. Ovo je slon u staklarskoj radnji sad došao, pada sve oko toga. Kada su u koroni vidio, odmah su granice zatvorene. Znači, ovo je državni udar, ako izuzmemo Afriku, gde komandant, znači kapetan bataljona tenkovskog može izvrši državni udar bez problema, jer nema ko da ga zaustavi, ako imaju jedan tenkovski bataljon, znači on može izvrši državni udar kad hoće. Ali, u Evropi je komplikovano, mora da postoji ta saglasnost koju si spomenuo, velikih centara moći. Što u Evropi napravljena loše, ali napravljena politička ravnoteža koja se održavala do ukrajinsko-ruskog rata zato da se kroz konsultacije vidi da ne se ne naruši ravnoteža. Onda je počelo ludilo, polako silazak koncepta neoliberalnog kapitalizma, pljačke čovečanstva sa pozicija sile. Amerikanci su stvarno poverovali da, pošto nema bipolarnog sveta, sad je sve njihovo. Što je ozbiljan politički pogrešni promašaj razmišljanja posle raspada Sovjetskog saveza da bipolarni svet ne postoji. Tog sekunda nisu gledali na Kinu koja je već bila uspon. Neverovatno je, meni je prvi znak, ima tome 20 godina više, 30 godina, pročitam u vestima da Rothschildi svoje poslovanje prenose u Kinu, odnosno u Hong Kong, i zlato će da prenesu u Kinu, odustaju od Londona, kaka berza, kaki budu. Ja kažem, čekaj bre, šta je ovo? Niko ne uzima Kinu za ozbiljno, tada, pre 30 godina. Šta su resursi koje je Kina dobila da se izdigne u 20 godina? I da 10 godina je već svetska sila. Još uvek vidim u Americi, to me strašno iznenađuje. To je jedno nipodaštavanje tuđih sposobnosti i ne kritičko veličanje sobstvenih znanja i sposobnosti. Ne može Kina da napravi čip. Molim? A ono, rakete posle 6 meseci već lete sa novim čipom kineskim.
jao, vidi, napravili čip. Sad je panika. Šta su sve mogućnosti tog čipa? Znaš, malo karikiram, ali ne. E sad je ludilo. Koliko ima Kineza u Americi, oni su opasni. Nisu opasni. Došli su, nešto naučili. Pretprošle godine 200.000 Kineza se vratilo u Kinu iz Amerike. Zatvorilo poslove, zatvorilo firme. Reklo ovo, tačno su znali šta će da bude. Mi odosmo u Kinu. Jeste samo BDP 6-7% godišnje, nama treba 10, a nije loše ni 7. U Americi koliki je BDP? Rast. E, pa ne možemo da kažemo, to je državna tajna. Pa zato što je minus. Jel u Nemačkoj minus? Jeste. 0,1%? Jeste. Ali dve godine za stopce. 0,4, sad prošle 0,1. Slušam priče, Nemci, državljani, rođeni u Nemačku, masovno daju otkaze. To je ova srednja tehnička struktura. Inženjeru. Gde ideš? Kaže, idemo u Australiju. Sa porodicom? Da, kaže, sve sam prodao i stan i sve, aj zdravo. Ne treba mu Nemačka više. Pazi. Mercedes, globalna kompanija, neverovatno. Pristali su da proizvodnju Maybacha prebaci u Ameriku. Vidio sam. Ej. Dobro, automobilski, u gigantu Mercedes automobili su na 6. i 7. mestu po prihodu. I značaju. Svaka budala sad može pravi automobil. Samo Srbija može da pravi leteći taksi. Ali, suština je, znaš, ko rastače Evropu? Pazi, ti ja živim u Evropi, ili tako? Nemam namera da idem ni u Ameriku, ni u Australiju, još manje. Čekaj, bre, nekom izvrći tepih ispod nogu. Se ja nešto pitam? Ne pitam se ništa. Kako ću ja preživim to? Nekog baš briga. Znači, znaš, to je globalni stav. Kad počnu problemi, svako spašava samo sebe, ili tako? De solidarnost? Ma kakav, bre, solidarnost? Daj da imam šta mi je ovde, daj da zgrabim za sebe ono što je moje. Odjednom svet izgubio solidarnost. Niko nije solidaran sa palestinskim narodom. Pazi. Opasni ludaci forsiraju biblijsku agendu. Alo, bre. Sad će da žrtvuju crvenu junicu, jer to piše u proročanstvima. I to će biti početak gradnje hrama, a onda će da dođe Mesija. I to je politički koncept. Vi ste, bre, svi za ludaru, ja. Prvo, lažete da ćete da zidate treći hram. Ne, zidate četvrti. Solomonov, pa povratak iz ropstva Zorovavljev, pa Irodov. A znači, vi ste četvrti. Pa nema ništa od proročanstva. Kako ste skočili drugi? Ja, pa nismo preskočili, samo mislimo da budale ne znaju, pa sad pričamo da nije postojao. E, moji vi, to je strašno opasno ako je to koncept neči. Ben Gvirov, recimo, koji... Mesija neće doći. Kako vam to nije jasno? Pa morate priznati, u četiri oka kad sede Sanhedrin, pa kaže, bio je, ali smo ga razapeli. To je bio Mesija. I šta je bilo s njim? Niste ga prepoznali. Pa sad plaćate karmičku kaznu 2000 godina, sve po vama. I nije kraj. Nebo će da vas satre. Kao što piše u Starom Zavetu. Jel Jahve da nalog da se satru svi koji su neprijatelji? Mojsijevi jesu. Pa su ih satrli? Pa jesu. Pa je li bio genocid u Starom Zavetu? Pa jeste. Ubili su ljude, žene, decu, stoku. Isus Navin dođe i pobije sve kada osvoji neki grad. I stoku pokolju. Čekaj, bre. I sad, vi se držite toga kao sve te knjige. Znači, sad ovaj vaš genocid je normalni nastavak Tore. Ne znam što ćete kažete. Tora se ne važi u ovom slučaju. Čekaj, bre. Pa nije svet toliko blesav.
možda pričate šta hoćete. Možete da dokazujete nedokazano, ali taj dokaz ne može da stoji na nogama 3 sekunde. Svako ko ima malo znanja i malo logike, a ja nisam tu neki veliki, ima mnogo većih i ozbiljnijih poznavalaca, ima da vas razbuca bre kao ništa u svakoj polemici, a zato je zabranjena polemika. A zato te skinu sa mreže. A mene YouTube skido sa mreže zato što mi je jedna emisija pre 3 godine nosila naziv COVID je otrov. Skinuli emisiju, kažnjen sam poslednjom opomenom da će da mi ukinu sajt. Kevete. A šta je sa demokratijom? Čiju funkciji ste vi na mom primaru? Svetske zdravstvene organizacije. Organizacija bre kriminalaca farmaceutskih. Znači, ej, to je svet, je li tako? Koju god temu da uhvatimo sada, krenuli smo od istorije, evo, završili smo sa biblijskim temama i medicinom, za običnog, normalnog, što bi se reklo, malog čoveka, nema mesta više. Ne. Moraš da se svrstaš u ove legione raznoraznih otpadnika, duhovnih, materijalnih, političkih, koji god hoćeš. Ovo je bre raspad civilizacije. Znaš šta je problem u Srbiji? Nemoj to da mi pričaš, ne mogu to da gledam. Pa ne, ja ću se bijem za tebe, ili tako? Alo bre. To je ruski sistem, znaš, onaj strašni vic iz doba staljinizma. U dva noću neko ti kuca na vrata. Ti otvoriš, oni u kožnim mantilima. Petar Petrović. Ne, ne, to je komšija iznad. Znaš, lakne ti. Jel misliš da je čovečanstvo blizu toga sada? Na jedan složenina. Ne mora dođe niko u kožnom mantilu. Dođe ti zgubidan iz banke da ti zavrne šiju. Šta ćeš ti? Pa gledaj. Automobilska industrija se seli iz Evrope, a Srbija sklapa ugovore o proizvodnji autodelova i kablova, motanje kablova i pravljanje autodelova za automobilsku industriju. Čiju? Evrope. Čekaj bre, neće bude tih automobila. Za koga radiš? Pa ta fabrika uzima beneficije 5 godina dok država sufinansira njihov rad ovde. I šta će bude? Pa zatvorim, idem u sledeću banana republiku da se grebemo budžet. Pa je to suština priče? Jeste. To je suština priče. Mi ćemo da vadimo litijum. Nisam pokazao motor na vodonik. Počinje u gradnjah 2025. ne znam koliko hiljada. Znaš šta je rekao novi direktor izabran prošle godine? Procenili smo da litijumska baterija nije perspektiva Nissana. Mi imamo motor na drugom principu. I šta sad? Ti dok napraviš fabriku litijuma 10 godina i potrošiš svoji para i uništiš infrastrukturu, napriš novu prirodu, uništiš, raseliš ljude, kome ćeš da prodaš za 10 godina litijumsku bateriju? Pa pada proizvodnja bre u svetu, čitajte malo bre statistike. Čitaj informacije, Elon Musk ima ozbiljne probleme već. Ali nešto kao nema para. Nego ima bre logističke probleme. Kad je minus 10, ne možeš da upališ auto električno. U Norveškoj. Gase im se. Zaledi se. Molim? Čekaj, znači, vozim auto letnja šema. 6 meseci. Pa onda ću kupim stari Mercedes kabriolet, pa ću se vozim kao čovek. Se vozim bre u ovoj budalaštini. Uopšte nije ni jeftina. Šta je tu ušteda, da čujem? Što je na bateriji? Šta je ušteda? Pa taj automobil kroz svoju cenu je platio sebi bre gorivo 10 godina unapred sam sebi. A ti plaćaš gorivo. Gde će napuniti? Nema bre tog, nema te struje za 10, 20, 50 miliona automobila sad u Evropi. Bre, te automobili sad vuku struje koliko vojna industrija neke zemlje. Pa ste ludi je. Znači, znaš, ljudskoj pohlepi nema kraja. Ovo je sve iz pohlepe. Nije svaki pronalazak inovativan i budućnost čovečanstva. Nije, bre. Zato što ti praktično
iz lične pohlepe ne vidiš šta sečeš. Sečeš granu na kojoj već sediš. Dizel motor, kad je napravljen? Ima više od 100 godina. Savršen motor. Ali savršen i danas, koncepcijski, kako je zamišljen. I sad kao, šta? Neka stranka ludaka zvani zeleni ti nametne agendu kako su ta isparenja opasna jer zagrevaju zemlju. Nije tačno. Odavno su objavljeni podaci ezoterijski i naučni. Zemlja se hladi. Zagreva se ozonski omotač jer ispaljujete svašta u njega. I on ključa gore. I onda je to zagreja na zemlji. Pa ne treba ti znanje iz geologije, malo znanja iz metafizike. Jer nauka rekla da se protokom vremena jezgro svake planete hladi. Pa znači koliko postoji zemlja? 3 milijarde godina. Koliko je izgubila? 20-30% unutrašnjeg potencijala stvaranja energije. A pa znači ide ka hlađenju. Ne povećava se potencijal jezgra zemlje protokom milijardi godina. Obrnuto, smanjuje se. Pa kako se onda zemlja zagreva? Kroz smanjenje. O čemu pričaš? Imaš ti malo logike u glavi. Znači, znaš, a to je na globalnom nivou preovlađuju ludačke teze koje iznose neki amateri, ali imaju neki drugi uticaj. Ne naučni, ne stručni, na političku poziciju. Al Gor će da priča o zagrevanju planete. Priča o zagrevanju planete dok nije uzeo 200 miliona dolara za svoju čuvenu agenciju zelenu. To ti je kao i izjava predsednika Vučića. Pre dva dana. Mi smo se odlučili za atomsku energiju, znate, to je čista zelena energija. Molim? Postavio sam mu pitanje, gospodine predsedniče, da li je Černobil pokazao da imamo zelenu energiju, atomsku? A, dobre. Nećemo imati struje 2050. godine. Koja je sad godina? 2024. E, misliš da budeš predsednik do 2050? Pa ne, ostavi taj problem tvom nasledniku. Ti si predsednik još 3 godine, ili tako? Pa šta sad ti brineš o tome? Doći je neki kalibar novog predsednika kao što je bio Toma Nikolić, on će da reši problem energije. Znači, bre, ljudi, radi samo svoj posao. To sam govorio i kad sam vodio u novinama pripravnike. Nijedan urednik neće pripravnika, ja kažem daj kod mene. Ja, svima lakne. Što da ne radim sa pripravnikom? Šta, da neće da me ugrozi možda svojim ogromnim znanjem? Pa on je pripravnik. Nikada pripravnicima nisam rekao, idi na pijacu i zapiši cene kupusa paradajza. Ne, bre, ne. Učiš jedan ozbiljan zanat koji se bazira na analizi tema kojima se ti baviš. Nemoj da budeš univerzalni genije, to je malo teško. Ja ću ekonomiju, ja ću vojna pitanja, ja ću kulturu, odlično. E, kopaj tu. Nemoj ideš tamo, kopaš ekonomiju, a baviš se kulturnim temama. Znači, budi ekspert u svom domenu i ja ti dajem šansu. Puštam te, piši šta hoćeš. Da idem da napišem izveštaj sa otvaranja izložbe. Ja kažem, što mene pitaš? Pa, znate da mi... Mene ne moraš da pitaš šta ćeš ti da radiš. Ali mi donesi tekst sutra. Pa ću da vidim gde si bio, šta si video, šta si uradio. Ne, ne, ja da te pošaljem tamo. Neću da te pošaljem nigde, sam ideš negde. Znači, znaš, tako mora da bude. Kad uzmeš ozbiljne stvari u analizu, stalno nekom treba neki tata da mu kaže šta će da radi. Istog sekunda tu nema kreativnosti, tu nema pozitivnog doprinosa. Šta ispunjavam? Nomenklaturne, hijerarhijske strukture? Maš, bre. Ja zato nikad nisam imao jedan radni dan
a imam 50 godina staža. Jedan dan nisam bio zaposlen za platu. Uvijek sam bio slobodnjak na ugovoru. Zašto? Pa idem kad mi padne na pamet. Kad vidim da se ne osjećam dobro u vašem okruženju, kad vidim da priča ide u pravcu koji se meni ne dopada, ja vam nisam alibi. Ne možeš mene da svrstaš u svoju ekipu. Ja nisam bio nikad ni u jednoj ekipi. Družio sam se samo sa pametnim, interesantnim ljudima koji su mi, i to uglavnom, u kafani. Kafane su balkanski univerziteti. Sjećam se, bio je jedan direktor u Inexu, Inex filmu. Inex film počeo se bavi snimanjem filmova 80. godine prošlog veka. Ja sam neke sastanke ugovorio i sad treba dođe direktor Inex filma na sastanak i kaže meni, bre Vidojeviću, opet si zakazao poslovni sastanak u kafani. Pazi njega. Ja kažem, direktore, kad Narodni muzej bude otvorio bife, sastaćemo se u Narodnom muzeju. Alo, bre. Znaš, mnogo komplikovano. Sad, dok sam bio mlađi, ajde, to me je dodirivalo, ispravljao sam krive drine samo na svoju štetu, ali je to moj izbor bio. Nisi mogao da me natraš u nešto što ja neću. Znači, do danas. Pazi, evo ti jedan podatak iz mog ličnog života. Pre 8 godina sam podneo zahtev za penziju, još nisam dobio rešenje. Imam godine života, imam godine staža, iznad minimuma od 15 godina. To je uslov. 15 godina upisanog staža i godine života. Imam i jedno i drugo. Znaš kakvu dokumentaciju sam skupio od ovih zgubidana u PIO fond? Znaš kakav će film da bude o njima kad se to zaokruži? Oni misle da sam ja u frci, što kao, a nisi dobar, ne možeš dobiješ penziju. Moroni, vi ne znate šta ću da vam uradim, već sam vam uradio, još ne vidite. Vi ne vidite da imate svi van materičnu trudnoću u glavi. Baš ne. Znači, daće Bog i zdravlje, olovka i papir su i dalje najjeftinije sredstvo za rad, je li tako? Sa prijateljima se sretnem na rasu da ćaskamo. Ovo su dve emisije koliko cenim. Ovo će bude predugačko. A možda budu i dve, ali trebalo bi nastaviti. Mislim da je gledalcima interesant. Nemoj da ga ugnjavimo gledalce. Pa dobro, onda da stanemo ovdje. Da stanemo ovdje, a ti pogledaj. Sve preko školskog časa je gušenje gledalaca. Tako da, ja sam uvijek imao to. To su mi svi zamerali. Znaš, kad nešto radim, pa sad pričam o nekoj temi, ja kažem, a o nastavku u sljedećoj emisiji. Oni kažu, pa nemoj to da nam radiš, najbolje stvari ostaviš za sljedeću emisiju. Pa kako ću ja da održim svoj status, šta, sve vam ispričam u jednoj emisiji i vi posle toga tražite druge kanale. Ne može, ne može, nego ostavim vam zamku u sljedećoj emisiji da čujete nešto što niste čuli. Evo, sa tim riječima završit ćemo ovu emisiju. Dragi gledalci, nadam se da ste uživali. Ostavljamo vam onda zamku za sljedeću emisiju, jer tek smo zagrebali ono o čemu smo željeli razgovarati. Hvala svima i vidimo se uskoro.